Van telesna iskustva, promenjeno stanje svijesti i druge dimenzije su potpuno jedna ista stvar. Nije različito jedno od drugoga. Jedina prepreka koju čovjek treba da otkloni je pretpostavka, što je isto kao neznanje. Ja nešto pretpostavljam, to znači da ti ne znaš. Ti to pretpostavljaš. Znači, nemojte ništa da pretpostavljate, pogotovo za nas same. Vidite šta je. Čovjek konstantno emituje energiju oko sebe. Proizvodi energiju. Niz čega. Mi smatramo da je to hrana. Mi to smatramo da je to voda. Da su to neke geosile tamo koje se nešto pomeraju, pa voće, pa ono sve, ali to u stvari dolazi iz izvora koji mi ne možemo da opišemo. Taj izvor smo mi. Koliko god da je dobar neki gospodar koji ima robove, da je neverovatno dobar, ali on upravlja sa tvojim životom. Ti imaš gospodara nekog. Emocije su upravo to za ljude koji nisu svestili. Oni su gospodari čoveka. Nešto što bi najbliže bilo smrti, to bi bilo neko čekanje na nešto. Znači da je čovek u konstantnom čekanju, da ne živi, nego da čeka na to kad će da krene da živi. Vrlo često ljudi ni ne znaju da su napustili fizičko telo, drugim rečima, zemaljskim da su umrli. Oni vrlo često nisu svesni toga. Oni misle da i dalje žive život, da su se probudili jedan dan i da su nastavili da žive taj život. I vrlo često tako i započinje taj što ljudi kažu zagrljeni život. Prava ta sveta borba, jedna jedina koja postoji, je u stvari u našim umovima. Znači čovjek kad je u miru sa svojim sopstvenim umom, on je majstor sebe samoga i on nikada ne može ući u konflikt ni sa kim. I njemu čak i nešto da se desi, on neće biti u konfliktu, zato što on zna šta je pravi konflikt, a pravi konflikt je Božo, legendo moja kosmička, dobrodošli mi u Kosmičke putnike ponovo, brate moji. Zdravo čoveče, hvala ti što si mi primio još jednom. Uvek. Ja moram odmah na početku da podelim s tom. Ja, brate, uvek osjećam toliku radost kada se nas dvojice sastanemo. I jedva čekam da danas otvorimo sve te neke teme koje su tebi i meni na neki način bliske, koje su nam toliko slatke i zanimljive. Dobro. I što će ovog puta neko koji publika moći malo da sluša o tim temama. Inače, za sve vas koji nas trenutno pratite, toplo bih vam posavjetovao da odgledate moju i Božidarovu prvu epizodu koju smo snimili o temi astralnih projekcija i vantelesnih iskustava. To će inače kroz par dana najverovatnije postati najgledanija epizoda na mom kanalu, tako da definitivno čekirajte tu epizodu, stavit ćemo link u opisu ispod ovog videa. A što se današnje epizode tiče, znaš, gledajući tvoje live-ove, pa pogledao sam ih baš dosta, primetio sam da ti kroz sve svoje live-ove stalno onako tkaš jednu poruku koja onako fino se provlače implicitno kroz svaki tvoj live, a to je da pored svih neverovatnih iskustava o kojima pričaš, uvek sve svoje pratioce, odnosno gledaoce, pozivaš na jednu vrlo određenu stvar, a to je da nauče i da ponovo zavole to da se zainteresuju za sebe. I da imaju direktna i autentična svoja lična iskustva. Iako ti deliš svoje iskustvo, uvek ljudima govoriš, ali to je ipak moje iskustvo, imajte vaše iskustve. I shvatio sam nekako da bi današnja ova epizoda, da bi volao da bude neka vrsta dodatka na tu inspiraciju, da ljude dodatno inspirišemo, evo sve vas koji nas pratite, da se dodatno zainteresujete za sebi i za svoje lično, životno, autentično iskustvo, posebno kroz prizmu ovih tema o kojima ćemo danas, Bože i ja, razgovarati. A s tim u vezi, baš nedavno ja na tvom kanalu nešto gledam videe neki, i otvara se onaj video, kao šta je više bilo, šta je to tačno zlatno doba? Da. I oduševio sam se, fantastičan je bio video. Možemo da krenemo recimo od te teme, pošto je tema jako zanimljiva. Danas svi nešto pričate o nekom zlatnom dobu. Da. Stiže neko zlatno doba, da li je došlo, da li nije. Evo ga. Šta za tebe predstavlja to zlatno doba i da li smatraš da je ono već došlo ili da tek treba da dođe? Dobro. Hvala ti na pitanju i na ovom divnom predstavljanju, odlično. Šta mogu da kažem o zlatnom tom dobu? Pa nekako ja kad me neko pita tako nešto ili kad razgovaram sa nekim o takvoj temi, možda bi bilo najbolje da se krene nekako od toga da se zapravo vidi šta ja mislim o tome šta je to i šta neko drugi misli o tome šta je to, da imamo tu zajedničku ideju od koje polazimo, pa da ja onda kažem šta ja mislim o tome ili kako to izgleda i taj neko drugi isto. Tako da ukratko, za mene je zlatno doba, to je neki, kad neko kaže zlatno doba, to mene odmah asocira na neki unutrašnji fenomen ili kako da kažem,
neku atmosferu u samom čovjeku, da kažemo. Znači, možda bi čak mogao da kažem i neko stanje unutrašnje kod samog čovjeka, pojedinca, individue. Ali ono što sam često primetio kad pričam sa drugim ljudima o tome, kad razgovaramo, polazi se od toga da je to nešto, neka situacija napolju koja se dešava. Da, nešto van nas. Jeste, najavi van nas, znači u svetu, tako da kažemo. Drugim rečima, nekako asocira se odmah zlatno doba sa svetom. Znači, asocira se sa onim tamo. A nekako u potpunosti se ignoriše sam čovjek koji pita i koji želi da priča o tome. Znači, kao da prosto nas više interesuje taj fenomen nego mi sami sebe u tome. Kao da je to samo još jedna tema, pa kao da vidimo šta misliš o njoj. A u stvari, ako bi rekli to zlatno doba, koje ja ne mogu da kažem da je to možda najbolji opis toga na što ja mislim, to bi definitivno bilo, kako da kažem, san svačiji koji želi da živi, znači bukvalno kao raj na zemlji, ali to valjda kreće nekako od nas samih. Kako nešto tamo može da bude rajsko ili fenomenalno ako meni to nije. Znači, meni sad mogu da, kako da kažem, može recimo da se desi da imam recimo u jednom vremenskom razdoblju, recimo u godini dana, da imam puno recimo para, da budem jako zdrav, da recimo, ne znam nija, moj brat dobije dete ili da moja keva otvori neki novi posao ili da recimo, da budu radosti tokom cijele godine što se tiče drugih ljudi. I neko bi rekao, čovječe, to je stvarno zlatno doba bilo. A kad bi me isto taj neko drugi pitao, a kako je meni bilo, možda sam ja u tom trenutku, u tih godinu dana, možda sam ja bio tužan ili depresivan. I onda onda to nije za mene zlatno doba. Onda, razumeš, znači onda se vidi se stvarno, kad se dublje zađe u tu temu, šta je to u stvari. Znači, napolju može da bude med i mleko, da pada zlato sa neba, tečno, ne znam nija, da bude neverovatno, da se anđeli spustaju sa neba, da iz zemlje izlaze sve najbolje, znači da budu usevi fenomenalni, da svi budu zdravi, da nema ratova, sve ekstra, a čovjeku može da bude neverovatno teško unutar njega samoga. I onda možda njemu zlatno doba može da bude, recimo, ako bi njemu bilo fenomenalno lepo iznutra njemu samom, da se on osjeća fenomenalno, a šta ćemo ako s polja, recimo, su ratovi ili teška ili glad ili tako nešto. On bi, recimo, kad bi prošlo neko vreme, on bi se sjećao toga, rekao, viš kako je to bilo fenomenalno vreme za mene. Neko bi rekao, kako čoveče, toliki ratovi, glad, šta se sve tu dešava. Ali on to tako ne vidi. On se sjeća onoga kako je se on osjećao tada. Znači, sjeća se kako je njemu bilo, drugim rečima, kako je on doživljavao taj život ili samog sebe. I to je u stvari taj, po meni, epicentar te teme je u stvari unutrašnje stanje čoveka. I kad pričamo o tom nekom zlatnom dobu, da kažemo, mislim, opet ti kažem, napričao sam se puno baš o toj temi sa različitim vrstama ljudi u smislu da su ti ljudi pa čak i, ajde da kažemo, i jako religiozni. Imali su neke koji su bili totalno nereligiozni, agnostici, tako da kažemo, ali ateisti. Pričao sam sa sebi dragim ljudima o tome, pričao sam sa porodicom, sa raznim ljudima, pogotovo posle onog videa što si ti rekao, kad su me pitali o tome, pa su htjeli da mi iznose neko svoje viđenje, što je fenomenalno. Ali većina ljudi su imali određenu ideju da jednostavno ne može njima da bude zlatno doba ako napolju to nije. Znači, ako nije u mom komšiluku ili u mom gradu ili u mojoj državi ili na celom svetu fenomenalno svima, kako onda meni može da bude? Pa naravno da može da bude, Znači, to je po meni najveća glupost čoveka i greška je da se poistovećuje sa bilo čim s polja. Znači, da on kaže sad ako tamo neko drugi plače i nekome loše, onda automatski meni tako. Ali to ne mora da znači uopšte da je to tako. I ja čak šta više mislim da je nezavisno od spoljašnjih fenomena, bez obzira da li su to drugi ljudi, koliko god da su oni nama bliski, znači nezavisnost od tih ljudi i od tih fenomena i od tih situacija je u stvari ono što omogućava zlatno doba da dođe ili da se pojavi u samom čoveku. Znači ta neka svetlost da se konačno aktivira, da čovjek vidi da u stvari bez obzira na situacije on je to zlatno doba u stvari. Znači kad sam sebe ostavi na miru u smislu da mora nešto da uradi ili mora na specifičan način nešto da se desi ili mora neko da ga voli,
što je vrlo često razlog inače, ili mora da ga neko plati dobro, ili mora, znači, bilo šta to mora. Znači, to moranje je nešto što će definitivno da nestane, i kad to nestane, onda će doći to što ljudi zovu zlatno doba. I ono će se prvo pojaviti u srcu čoveka. Znači, unutar našeg epicentra osjećajnosti. Znači, tu počinje zlatno doba i ono tu traje i tu se pod znacima navoda završava ako mi kad dođe kraj. Znači, ono može samo da se zaboravi, znači, ništa van toga. Tako da to zlatno doba, ukratko u ovih nekoliko rečenica, za nije koliko sam ih ja rekao, to je vrlo jednostavan unutrašnji fenomen koji ja mogu da navodim 15 različitih primjera šta nije i šta jeste, da se totalno smejemo svim tim primjerima i onda kad vidimo o čemu se tu zapravo radi, da bude toliko jasno da više nemaš nikakva pitanja posle toga. Znači, jedino pitanje je ono što ja ne živim to zlatno doba, može da bude. Znači, da ti vidiš u stvari o čemu se tu radi i kad za mene kreće to neko zlatno doba. Ja mogu sada kažem javno još jednom da ja mogu sa sigurnošću da kažem da ja živim to zlatno doba. Znači, ne zato što sam ja u nekoj alternativnoj dimenziji sa trenutno ovde, nego zato što se ja se nekako nalazim u samom sebi. A što se tiče ovog tela, ono se nalazi s polja. Znači, to za njega možda bude i da ne bude zlatno doba vezano za nekog tamo drugog, ali za mene, ja sam malo drugačiji od toga. Znači, to je ono što mogu da kažem onako na prvu loptu što se tiče o tom nekom zlatnom dobu. Vrlo jednostavan fenomen po meni. Znam da su dosta ljudi su mi pričali također iz te neke, mogu bi da kažem, pa perspektive nekih, ajde da kažemo, duhovnih nauka poput astrologije, na primjer, da je tako nazovemo. Kad će to biti, koje je to doba, da li postoji tačan datum za tako nešto, da li je to Kali juga ili je koja je juga, razumeš, ili je to nešto slično tome. I sad ja razumem te ljude i ja poštujem njihovo razumevanje i tu nauku, tako da je nazovem. Ne samo astrologija, znači ima razne te duhovne nauke što se bave tim stvarima, ali ono što bih ja, recimo, kad pričam sa tim ljudima, to nekako sve se stavi u pozadinu kad ja njih pitam, ali u kom dobu ti sada živiš ovde? Opet je s polja, opet je neka tamo juga, opet je moje zlatno doba zavisi od nekog tamo spoljašnjeg faktora. To je to. 100% sam u stvari saglasan sa tom izjavom. Znači, čim se svede na individualni nivo, onda bilo kakva nauka postaje besmislena. Znači, zato što ja ne gledam više u zvezde, niti gledam u datume, niti gledam u vesti. Niti ja gledam šta meni ko kaže, šta se desilo tamo negde, ili da li je bilo dobro ili nije bilo dobro. Znači, ja kad direktno pitam tog nekog meni dragu osobu, znači, kako se ti osjećaš? To je drugo pitanje isto u kom dobu ti živiš, to je bukvalno isto pitanje. Kad mi neko kaže kako se ti osjećaš i on sad, taj neko kad kaže kako se on osjeća, on meni govori u kom dobu on živi. Znači, to je bukvalno ista ta stvar. I sad ja mogu da kažem da li ti živiš u zlatnom dobu ili ti živiš, ne znam, u Kali jugi ili konce dobu i oni sad kao biraju ono. Ali kad ti njih zaista pitaš koji je taj njihov unutrašnja atmosfera i taj osjećaj, oni će ti reći bez da znaju da su ti rekli to. Znači, ako hoćete nekog da vidite u kom dobu taj neko živi, znači da vas stvarno interesuje taj neko dovoljno, da vi zapravo hoćete da znate u kakvom svetu taj čovjek živi unutar same sebe. Znači, to je jako bitna stvar za ljude koje mi volimo. Znači, pitajte i kako se osjećaju. I oni će vam reći i u kom dobu žive i da li su pri kraju tog doba ili su na početku, da li bi to htjeli da promene ili ne bi htjeli da promene. Znači, to je moje viđenje na tu, moje, da kažemo, skromno viđenje na tu temu. Nekoliko pitanja. Prvo jedna konstatacija, ja sam trenutno dosta posvećen izučavanju određenih tibetanskih duhovnih praksi i koliko je to, što si ti sad rekao, koliko je sličan zapravo način gledanja. Šta je divno kod ovih praksi, zato što suština učenja je da smo svi mi već u tom zlatnom dobu, samo da većina nas toga nije svesna. Odnosno da smo svi već prosvetljeni, samo da toga nismo svesni. Sjajno. I da je ceo put nepostajanje,
ne odlazak u zlatno doba, nego uklanjanje prepreka koja nas sprečavaju da u njemu boravimo. I to je jako, jako zanimljivo. Mislim, apsolutno, sad te slušam kako pričaš, tehnički pričaš o suštini tog učenja i ja se nekako s tim potpuno slažem. Nisam uvek tako razmišljao, to mi se nekako menja, percepcija, osjećam da mi se percepcija transformiše što više se interesujem u stvari za sebe i za tebe. Pa to I za dođe sebe na i za isto. tebe, kao što kažeš. Da. I zapravo sve više shvatam dubinu te istine i te konstatacije da se zapravo to zlatno doba već nalazi u nama, samo da ga jednostavno većina nas ne vidi. Kako bi opisao neke od kvaliteta tog zlatnog doba u kom boraviš? Od kvaliteta? Da, u smislu kao šta je karakteristično za to zlatno doba, kad si u njemu? Aha. Pa... Na nivou odnosa, na nivou tvojih ličnih osjećanja, na nivou pogleda na svet. Da. U tom smislu. Kao koje bi bili neke, da možemo da kažemo, svetonadzori jednog takvog stanja svesnosti? Pa da, možemo da kažemo da uđemo sa te tačke gledišta u to. Pa, ok, onda krenuo bi od sebe, naravno. Pa po sebi, na primjer, ako ja bi, recimo sad rekao sam sebi, ok, ja sad ne znam kako se osjećam. I da vidim po tome kako se ja ponašam, da li se ja nalazim u zlatnom dobu ili se nalazim u zlatnom dobu. Gledam, znači, obrnutu analizu sad gledam. Znači, kako bi ja sad to neko mogao da predstavim, drugim rečima tebi. To bi bilo nešto poput, znači, bilo koja vrsta interakcije, vezano kad si pomenuo za druge ljude i za te odnose, je takva da sam ja zapravo zainteresovan za to u čemu se ja nalazim ili u čemu ja učestvujem. Znači, moje interesovanje je podignuto. Znači, ja želim da znam o tom nečemu zašto se ja interesujem, za to nekog čovjeka, ako ga ja nešto pitam. Ja njega pitam zato što to mene interesuje. Znači, ako ja njemu nešto kažem, on je mene pitao, ja njemu govorim to zato što, kako da kažem, zato što želim to da kažem. I nemam nikakvu drugu skrivenu nameru, niti drugi cilj što ja to njemu govorim. Znači, ja ne gledam unaprijed, drugim rečima. Znači, šta će moj odgovor da izazove? Nego ja govorim ono što ja osjećam i ono što želim. I na tome se završava. Znači, uopšte ne projektujem sebe u budućnost što se tiče bilo kakvih odnosa, čak i površinskih odnosa. Znači, drugim rečima, nemam nikakvu nameru iza toga što ja pričam. Znači, zašto? Zato što moja namera je nekako već ostvarena, a to je da ja sam već zainteresovan. Znači, ono što se dešava da se ja bukvalno samo izražavam. Kako se ja osjećam ili kako ja vidim nešto. Vezano za nešto što mene interesuje. A ako mene nešto ne interesuje, ja također i to izrazim. Znači, to je jednostavno gledajući kroz odnose sa drugim ljudima kako neko, ne znam ja, živi u zlatnom dobu, ako je ovo neko zlatno doba, da kažemo. Znači, drugim rečima, ja jesam iskren, nisam naivan, ja znam, znači, da kad neko meni nešto kaže, ja osjećam kako se taj neko osjeća, ili vidim o čemu taj neko priča, i on mene pita nešto. I sad ja znam što on mene to pita. To nije da ja razmišljam o tome pa kalkulišem, nego ja osjećam to. Znači, ja sam toliko prisutan tu gdje ja jesam, da ja ne moram da razmišljam o tome što taj neko mene to pita. Nego ja odmah vidim to, o tome se radi. Znači, to nije uopšte stvar nikakve inteligencije. Ja mogu da budem izuzetno glup u poređenju sa tim nekim mojim sagovornikom. Ali zato što sam ja prisutan, to mi daje ogroman uvid u sve što se dešava u tom mom lokalnom prisustvu i također u tu drugu osobu. Znači, to uopšte nije nikakva ni super moć, to je jednostavno samo zato što si investiran u to gdje ti jesi i ne baviš se ničim drugim, čak ni razmišljanjem. I onda ti nekako možeš da upiješ sve to u sebe, da znaš o čemu se tu radi, da znaš zbog čega taj tebe neko nešto pita i na pravi način da ti to odgovoriš bez da razmišljaš, da imaš nameru neke vrste, nego nekako osjetiš taj, reklo bi se, flow ili tu energiju ili taj ritam u kome se sve to dešava. I onda ne može da dođe do neke vrste, kako bih rekao, frikcije ili neprijateljstva između tebe i bilo koje situacije u kome se ti nalaziš. Može da se desi da dođe do konflikta,
Ali taj konflikt također je isto u toj harmoničnosti, u tom balansu tog ambijenta tu. Znači, drugim rečima, ti ne možeš da, kako da kažem, kao da ne možeš da dovedeš ni sebe, ni sagovornika u disbalans sa svojim ponašanjem. Drugim rečima, čak šta više obrnuto se dešava. Da ukoliko je taj neki tvoj sagovornik u disbalansu i on te pita da bi ti nešto njemu razrešio ili ga interesuje nešto, znači tvoji odgovori ne moraju njemu da daju neku istinu, nego tvoji odgovori će njemu sigurno da daju nešto što mi ovdje nazivamo mir. Znači oni će da ga smire, čak i ako tvoji odgovori totalno rasture njegove pitanje. Znači, ja ne pričam ovdje sad o tome o jedan je učitelj, jedan je učenik, nego dva sagovornika pokušavaju da razumeju jedan drugog i da izraze to što oni jesu. Drugim rečima, oni se druže. Znači, to je najosnovnija ljudska interakcija u druženju i kako bi to izgledalo među ljudskim odnosima, to je bukvalno kao da je neko, kako da kažem, radoznao, raspoložen i jako zainteresovan ne za priču, nego za tog nekoga. Znači, on prolazi van te priče i on direktno dolazi do te osobe. I to je nekako ta ne znam da li kažem da se tako ostvaruje ta neka istinska povezanost, ali definitivno u tim trenucima ljudi mogu da osjete zapravo sa kim oni pričaju stvari. I to bi ja rekao da je jedno od tih što si mi ti pitao, kvaliteta zlatnog doba. Da kažemo kvaliteta, jeste. Što se tiče odnosa. Da, sa drugim ljudima. Znači, to je jednostavno tako. Da, to je zanimljivo slušajući te sad kako pričaš o tome. Znači, tu ulazi prisutnost, svesnost, koje su zapravo vrlo bliske, otvorenost. Jer upravo to je taj moment nekako, evo tu smo. Da. I kao, otvoreni smo i kao, samo ide. Jeste. Uspostavlja se taj optički kabel, možda bi tako mogli da kažemo te razme. To stalno ostim kad s tobom razgovaram. I sad si jako dobro definisao taj jedan segment koji nekada, znaš šta, sve manje tumačim šta je to, sve više uživam u toj razmjeni. Ali htio sam baš da te pitam zato što je zanimljivo, zanimljivo je kada probamo u stvari neke stvari da objasnimo, koje možda nisu toliko ni subjekti objašnjavanja, ali mislim da si dao super negde taj odgovor. Da. Pretpostavljam znači da je na nivou osjećanja to zlatno doba pre svega, pričali smo sad na nivou odnosa, na nivou osjećanja duboki mir, radost, ljubav. Da. Pa da, saglasan sam, mislim, ti radost, mir, ljubav, to su, kako da kažem, oni su nekako deluju mi kao nus pojave, odnosno nešto što se dešava samo od sebe. Posljedica razumevanja. Da, posljedica, da kažemo, toga kako se ti osjećaš u suštini, jest. Interesantna stvar je da kada recimo, ako bi ja sad uzeo super inteligentnog kompjutera ili sad je trenutno popularna veštačka inteligencija, to će biti jako zanimljivo. Znači, ako bi uzeli ultra neku inteligentnu veštačku inteligenciju, taj neki algoritam koji radi sve i svašta, i kad bi ga stavili ovdje da razgovaramo sa njim ili sa njom, i kad mu ne bi dali nikakvu vrstu informacija odakle može da crpi informacije, nego da jedine informacije odakle crpi je iz ovog ovdje sadašnjeg razgovora. To bi bilo nešto slično kakav bi čovjek imao koji živi u zlatnom dobu. Znači da ti ne crpiš informacije iz prošlosti nikakve, intelektualno. Znači ti trenutno ono sve što ti se govori je ono što je sada ovdje. I tako kad ti odgovaraš u tom smislu, znači razgovor uopšte ne mora da bude ni dugačak, ni kompleksan, može da se desi, ali ne mora da bude uopšte, sve zavisi od sagovornika, ali ono što će se desiti je da će se ostvariti prava konekcija. Znači da će u stvari ljudi osjetiti jedni druge, to je u stvari vrlo često i cijela poenta bilo kog odnosa. Znači da se ljudi zapravo suštinski razumeju. Znači da osjete jedno drugo razumevanje, a intelektualno razumevanje je samo jedan krak razumevanja. Znači istinsko razumevanje je kad ti zapravo osjećaš to što taj neko drugi želi da ti pokaže ili da ti kaže ili da ti prenese. Znači drugim rečima da i ti to osjetiš. To je taj fazon. Sad, vrlo često ljudi oni to verovatno zbog kalkulacija ili nerazumevanja, zato što ne žele da budu prisutni 100% tu, nego samo ovla što hoće. Znači nisu prisutni. Ono što se dešava je da komplikuju stvari
pokušavajući da nametnu nešto, da nametnu neko svoje viđenje ili tuđe neko viđenje, nema šta god je u pitanju. Drugim rečima, da ostvare neki cilj. Oni imaju neki cilj pre nego što uđu u taj razgovor. I ono što se dešava da kad se ostvari ta komunikacija je da svi ciljevi nekako jednostavno se dezintegrišu i nestanu. Čovjek može da uđe sa ciljem u neki razgovor, ali sa druge strane ako je neko ko je prisutan, taj cilj on će totalno nestati, on će biti uništen u tom razgovoru. On se možda i ostvari, ali on uopšte neće biti više bitan. Iz tog razloga bih rekao da je to, kako da kažem, ta prisutnost jako bitna stvar. U stvari, drugim rečima, samo da se ne baviš ničim svem ovim ovdje. Znači, to je zlatno doba. Ti si automatski odmah u tome, mislim. Evo, mi sad ovdje razgovaramo u starom jako lepom ambijentu, sad okruženi divnim ljudima, razumeš? Pričamo o nekim stvarima što su nama interesantne i zanimljive i sad, ako bi ja sad recimo krenuo da kalkulišem, pa ako ja ovo kažem, ne znam šta će on reći, ili ovi ljudi koji gledaju ovo, ko znam kako će oni to razumeti. Ali fora je u tome što se ja uopšte ne bavim sa time. Znači ono što ja radim ovdje, ja komuniciram sa tobom i ti meni dozvoljavaš da se ja izrazim vezano za nešto što mene interesuje, što mene zanima. I to je meni jako prija, zato što vidim da i tebi isto također prija. I to je taj, kako da kažem, taj jako lep deo, možemo kažem, komunikacija, razgovora. Da, eto. Da, hvala ti puno na tome, na tom pojašnjenju. Malo si to načeo, šta je to što onda misliš da ljude, mislim sad to je možda previše generalno i uopšteno pitanje, ali šta je misliš da su neki ti primarni razlozi koji sprečavaju čoveka da boravi u tom stanju? Na osnovu nekog tvog posmatranja odnosa ili eto svi ti ljudi s kojima si komunicirao pa si dobio neku vrstu odgovora koja ti je zapravo ukazivala verovatno na to šta njih sprečava da budu u tom stanju. Da. Ne moramo da imenujemo ljude, ali generalno kao šta su ti neki uzroci? Razumem, dobro je pitanje. Pa ono što mogu da uradim je da bukvalno odmah imenujem sagovornika, a taj sagovornik sam ja. Znači da bukvalno pričam kako to meni izgleda, da. Znači iz moje perspektive šta je mene sprečavalo da, kako da kažem, da krene stvarno da živim, u stvari tako bih mogao da kažem, da izražavam to što ja jesam, da živim taj život, eto, slobodno možda bi tako mogu da kažem. Pa sprečavalo me to što sam se, ajde da kažemo, puno sam se bavio pretpostavljanjima, verovanjima, koje naravno, znači pozadina toga je strah. Znači određeni strah od nerazumevanja. Znači, a sad taj strah od nerazumevanja je kod mene specifično dolazio iz iskustva koje je pokazalo da drugi ljudi nisu to razumeli. Ja sam onda pretpostavljao posle određenog vremena da niko novi to ni neće ni razumeti. I onda sam iz tog razloga pravio razne mentalne konstrukcije i pretpostavke, bukvalno mehanizme kroz koji sam ja ubacivo te ljude sa koji sam ja u razgovor, znači bukvalno pričam sa njima na određeni način, malte ne ih testiram, da vidim da li oni će da prođu kroz neke stvari da bi ja mogao da se otvorim. Drugim rečima, to je kao kad ti pokušavaš da stekneš poverenje u nekoga. Mm-hmm. Samo pokušavaš da stekneš poverenje na nekoga igrajući mentalne igrice, zato što se ti bojiš. Znači, ne zato da bi ti stvarno saznao to nekome, nego mi prvo onda utvrđujem ja da li je to bezbedno za mene ili nije. Znači, zbog tog straha. Sad, ne mora taj strah da bude nešto veliki, ali ja sam se navikao na njega. Svataš, ja čak šta više sam krenuo i da opravdavam to da to nije to strah, to je oprez. Razumeš? A strah i oprez nije jedno isto. Znači, to su dve različite stvari. Ali ja sam ga opravdavao nalazeći mu svrhu i govoreći da je dobar. A stvari on ne da nije bio dobar, to je jedini bio razmak između mene i tamo nekog drugoga. Znači, što mene neko mora da razume kad ja pričam? Znači, ne mora taj neko mene da razume. I ako me ne razume, on će mi reći da me ne razume. I tu se završava to, međutim, ja to nisam prihvatao. Ja sam hteo da mene svi razumeju. Znači, s kim god ja dođem u kontakt. Znači, ja sam hteo na keca da to bude sve savršeno. To je vrlo često kad ljudi krenu da započnu neki posao da rade.
To je vrlo slična situacija. I sad ti hoćeš od starta sve da bude savršeno. Znači ti bukvalno kao da nećeš da prođeš u iskustvo učenja, da ti vidiš ok, ovdje sam pogrešio, ovo ću sada napravim bolje, da ti to gradiš nešto, da li pitanju posao, kuća ili odnos, što je skroz jako slično jedno drugome. Znači bukvalno da dozvoliš sebi prostor za grešku. Mislim da možeš da pogrešiš, da pogrešiš i da naučiš iz toga. I zato, mislim, meni je lično bilo potrebno velika hrabrost što se tiče toga. Zato što sam se osjećao slabim iznutra, da nisam dovoljno inteligentan, da nisam dovoljno postigao u životu, da nisam dovoljno lep, da nisam dovoljno ovo, da nisam dovoljno ono. I onda naravno da stvorite sve mehanizme do toga. Iz tog razloga mogu da kažem da sa ljudima sa kojima sam komunicirao dok sam bio u takvom razumevanju i stanju, oni su također vrlo slično ili isto to radili. I onda su odnosi jako površinski bili. Ne možemo da priđemo jedno drugom od tih silnih odbrambenih mehanizama, testiranja, mentalnih konstrukcija i tako dalje. Znači, mi smo jedno pored drugo, ja držim nekog za ruku, ali ne razumemo se. Biće to polako dok se vi upoznate, i to polako može da bude polako zauvek. Znači, jednostavno jeste potrebna hrabrost, ali čovjeku koji se boji, njemu je potrebna hrabrost. A čovjek kada izgubi taj strah i kada prihvati sebe kakav jeste, bez obzira šta će neko drugi da ti kaže, ti onda više nisi hrabar posle toga. Znači ti si jednostavno to što ti jesi. Znači, i da odgovorim na tvoje pitanje, koje je jako dobro inače, šta druge ljude sprečava u tome da se to uradi, da oni izraze sebe, da se ostvari ta direktna ta komunikacija, to zlatno doba, da oni pokažu nekom drugom u stvari. Znači, njih sprečavaju, oni sami sebe oni sprečavaju. Znači, njihovo totalno neprihvatanje i nerazumevanje sebe samih. Znači, to dolazi iz neznanja o samima sebi, što uopšte nema nikakve veze sa duhovnošću, niti sa filozofijom, nego ako čovjek ima neku nesigurnost vezanu za sebe. Znači, nesigurnost u smislu, u prevodu, znači, ja mislim da sam ja glup. I onda ja mislim da sam ja glup u poređenju sa nekim, jer to je uvek u poređenju. Ne može da bude bez poređenja. I to poređenje je u stvari ogromna problematika kod tog nekog čovjeka. Drugim rečima, on treba da krene sa tim, u stvari treba da prestane sa poređenjima sa drugim ljudima. I onda će ta njegova, kako da kažem, nesigurnost vezano za to da nestane. Da on kaže, ok, ja znam to što ja znam, a ovo ne znam. I ako to neko smatra da je glupo, onda ja sam onda glup za njih. Ali ja, što se tiče mene samog, ja sebi nisam glup, jer ono što ja želim da razumem, ja to sigurno razumem ili ću razumeti. Mislim, on sam sebi treba da bude parametar za to da li je neko glup ili nije glup. Znači, to je jednostavno tako. Kad je bio on mali, recimo sad uzmemo za primjer mene, ja kad sam imao 5-6 godina, ja mnoge stvari nisam mogao da razumem. Koje sam razumeo recimo sa 15 godina. A sa 15 godina sam mislio da sam izuzetno glup. Ali kad bi uporedio sebe iz prošlosti, kad sam bio mali od 5 godina, ja bih rekao naspram toga ja sam izuzetno inteligentan. Znači ja sam postao mnogo inteligentniji nego što sam bio. Tako čovjek izgradi, po meni čovjek koji ima nesigurnosti, on tako može da izgradi samopouzdanje. Jedino poređujući se sa samim sobom iz prošlosti. Odatle može da krene. Jer to je jedina i prava validno poređenje koje on može da izvede. Jer sa kim ti to drugi možeš da se uporediš vezano za bilo šta, majke ti rođenja. Pa čak i u bilo kakvim sportovima ili u bilo čemu. Zato što je mera za poređenje uspeh u nečem, pa zato što ovaj uspešniji, on je bolji, a ti si gore i sve tako. Pa to može da bude vezano za posao, ali ne za mene samoga. Ne za moje biće, za moju dušu, za moje telo, za sve ono što ja smatram da kažemo da je deo mene. Znači potpuno puštanje poređenja sa bilo kim drugim. I ako već želimo da se poredimo, poredi se samog sebe od pre godinu dana recimo, ili pre 2 godine. Da vidiš onda. Da vidiš kako onda dolazi malo stvarno svetlija i jasnija slika u sebi. Znači ne zamajavanje, nego stvarno istina.
Ništa ti ne govoriš lažno, ti govoriš činjenice kako jeste. I to je to. To je po meni jedan od tih lakših puteva gde ne zahteva nikakvu tehniku niti vreme. Znači jednostavno, znači samo ako hoćeš da porediš, uporedi se sam sa sobom iz prošlosti i to je to. I onda se nekako stiče to, ta vrsta snage unutrašnje koju mi zovemo samopouzdanje inače, da čovjek zapravo može da izrazi sebe ispred nekog drugog, a da se ne osjeća malim, da se ne osjeća krivim ili tako nešto. Znači ti jednostavno govoriš to što ti jesi, sa svakom tvojom rečju ti to radiš. I onda to može da deluje zastrašujuće za neko ko ima nesigurnost, jer i neko će drugi vidjeti to. Razumeš? Pa, brate, neka vidi ono. Slobodno neka vidi. Ja nikom ne branim ništa, razumeš? I onda često kad razgovaram recimo na ovaj način sa nekim, vrlo često bude, pa dobro, ti si hrabar, sad ti, znaš koliko je potrebno da ti dođeš do tog nivoa, ono. Do kojeg nivoa? Taj nivo je, evo ga ovde. Koji je to taj nivo, molim te? Baš tako objasnim, evo, koji je taj nivo? Ja i ti sad pričamo ovde i taj nivo je zato što smo mi samo usmereni jedno na drugo i to je taj nivo. I kao koliko treba doći do toga, jest, stvarno je teško doći do tog nivoa. Znači, nemaš bukvalno šta da izgubiš. To je taj fazon, znači taj nivo je u stvari ta snaga. Kao doslovno nema šta da izgubiš, doslovno mi ništa ne posjedujemo, pa mi zaista nemamo šta da izgubimo. Jeste, baš to. Kako fenomenalno, da, jeste. Jeste, baš je to istina. Jao, da, čoveče, hvala ti što si podelio ovo. Meni je tema poređenja s drugima bila ta jedna aždaja s kojom sam se borio mnogo godina. I sad baš ovo kad kažeš koliko mi se nekako lepo kristalizovalo sad još kroz ovaj tvoj primjer, kao Novak Đoković je sigurno uspešniji od mene u tenisu. 100%. Ali u tenisu. Kakve to veze ima sa mnom? Jest, tako je. Znaš kao, kakve to veze ima sa mnom? Jest. Hvala ti za potpirivanje, da kažem, te svetlosti spoznaje, zato što toliko lako, vidiš sad tu otvaramo tu jednu temu koja je stvar negdje i negovanja određenog nivoa svesnosti, jer mi imamo te proboje u određena stanja svesti, mogli bismo da ih nazovemo u određena stanja jasnoće, gde nam postane jasno, ali jako lako padamo u zaborav. Pa nam ponovo postane jasno, pa padnemo u zaborav. Da li bi mogao da kažeš za sebi da si trenutno u stanju konstantnog sećanja na te stvari? Da li padaš u zaborav s vremena na vreme? Da, ovo je isto jako dobro pitanje. Da, pitanja su ti dobro jako. Drago mi je. Da, sviđa mi se. Da li padam u zaborav vezano? Pa pazi, definitivno gledajući za ono što ja smatram meni bitnim, još uvek bitnim, može da se desi definitivno moment kad ja jednostavno nisam svestan. Može da se desi to. I to se meni dešava. Mislim, nije dešavalo, nego i dešava mi se to. Na primjer, desi mi se to da, mislim, malo smiješan primjer, ali uzem sad da nešto lepili smo pre neki dan, mislim lepio sam pre neki dan u WC-u gore na spratu, ima ta tuška vina, ima i sad neke te, da li se zovu lajsne, na tim ćoškovima dole, i sad to je davno trebalo nešto da se zameni, neki lepak je tu nešto se zeznuo i sad kad se tuširalo, povremeno vidi se kako se izlazi neka tamna boja ili odatle, i ja sam tu uzeo da to ja očistim lepo, da stavim neki drugi lepak, razumeš. I šta je se desilo? Desilo se to da smo mi kupili taj neki pravi vodotvoren lepak za to, međutim taj lepak je bio šljo, a ja to nisam znao, razumeš. I onda kad sam ja to stavio, sve namestio, sve cakom pakom, razumeš, je bilo, sljedeći dan ja vidim, opet curi, kako se zove to nešto, ja vidim taj lepak, uzmem pogledam, ništa se nije ni zalepilo i ostalo u onoj vedenoj formi i jedva sam to očistio, znači 3 sata mi je trebalo da ja sve to ponovo rešim i očistim i da stavim, kako se zove, na kraju sam stavio onaj smrt lepak, onaj trenutni, sam stavio samo da treba i to je bilo to. I sad u ta 3 sata, zato što sam ja, kako da kažem, mislio da sam ja to već uradio, i zato što kad sam vidio da to ponovo, razumeš, nije nešto, ja bio sam siguran da radio sam polako da ja to uradim sve kako treba. I kad sam vidio da je to sve
ponovo šljio i da sam ponovo morao, ja sam, kako se zove, osjetio da sam ja iritiran u tom trenutku. Da. Znači, osjetio sam, znači, čovječe, voliko ga pravim, razumiješ ono, i onda sam ja, znači, dok sam ja to radio, desilo mi se da mi je ispalo iz ruke nešto što je bilo za silikon. I kad je ispalo to iz ruke za silikon, ja sam uhvatio zove to iz tego i u tom trenutku htio sam da to slomim, razumiješ kako se svinirao, poslije 3 sata muke. I kad sam to uradio, kad sam ja osjetio tu emociju, bes, razumiješ, ja tebi ne mogu da objasnim kakav je to je kao bio indikator, kao da me neko udare ovako po glavi. I šta je bilo? Meni je tu bilo smiješno, ja sam naglas krenuo da se smijem. Pazi, ja se nerviram na što ja se ne nerviram se ja na tu plastiku, to je predmet, mislim. Nije on kriv, razumeš? Ja se nerviram na sebe, a hoću da se iskali na predmetu, razumeš? I ja kad sam to primetio, pazi, primjer je jako banalan, ali kad sam ja samo primetio da sam se ja iznervirao i koja je situacija mog nerviranja bila, meni je to krenulo da bude smešno. I ja sam nastavio to da radim smejući se, razumeš, kao da je bio, ne mogu ti opišem, kao da je neko drugi došao tu i rekao, joj, sad ću ovo da... Ja rekao, čuče, što ti je ono, razumeš? Prosto vidim da je navika se neka vratila, jer ja sam ranije navikao da kad nešto uradim jednom i drugi put dobro i kad se to ponovo 3. put, ja sam navikao da se bro iznerviram, čoveče. Razumeš, šta je bro? To je taj fazon. I kad se ta navika vratila, kad se pojavila ta emocija, ja sam je prepoznao. I kad sam ja prepoznao, ja nisam se borio protiv toga. Ja sam samo video koliko je to smešno. Šta se tu dešava, doslovno razumiješ? Signal koji te podsjetio. Bukvalno tako je. Bukvalno komična situacija oko čega sam se ja iznervirao tu. Ja sad nisam krivio sebe što sam se iznervirao. Niti sam ja pokušao sebe, sad ću ja sebe da smirim, da dišem, ali ono, ja sam se ismejao. I ja sam se smejao konstantno posle toga pomalo, razumiješ, posle sam to ispričao svojoj ženi pa se i ona smejala, jer je njoj tek bilo, ona nikad mene nije vidjela iznerviranog. Tako da, to je ta neka situacija, kako to kažem, da se i meni dešava, ja sad ne znam da li je to zaborav ili nije zaborav, ali u suštini dešava se da se pojavi nešto što nije meni više shodno, iznutra mene samoga, da prosto sam ja svestan toga i samim tim što sam ja svestan toga, to se potpuno razloži i nestane, znači u tom momentu kad se to desi, znači bez da ja sad nešto specifično radim, nego samo zato što sam svestan toga, to nekako se pretvori su neki smeh ili neku zebanciju, ali dešava se i meni to naravno. I ja mogu da se iznerviram, ali to ne znači da će... da će ja sada pati zbog toga, razumiješ? To je možda ta neka fora, kako da kažem. Tu si sad načao baš jednu vrlo zanimljivu temu. Da, znači ako se ja sad iznerviram, postane besan vezan za nešto. Ja sad to prepoznam. Znači, bitno je samo da ja vidim da sam se ja iznervirao, razumiješ? Znači, to može se desiti za sekund, za 2, nebitno za koliko. Prosto svako dalje propagiranje tog besa je bukvalno patnja. Ili borba protiv toga, isto tako. Znači, po meni na emocije, makar kod mene lično, uopšte ne treba reagovati. Uopšte. Znači, samo ih vidjeti kakve jesu i sad ima ljudi koji posmatraju to pa čekaju da emocija prođe. Ono. Znači, zašto oni to ne posmatraju kao neki predmet, recimo, da im je došao ispred? Neki predmet, šta god da je. Znači, jer zato što emocija jeste stvarno neka suptilna stvar koju ja osjećam. I ja onda kad je vidim situaciju u kojoj se ona je pojavila, znači ja sam svestan svega, ne samo te emocije. Znači nisam se ja striktno fokusirao na nju pa ću ja sad ispružim nju pažnjom. Nego ja sam čoveče svestan i ovdje, ali ja i nju osjećam. I kad ja vidim ovo zbog čega se to dešava, meni bude smiješno. To je u stvari, da kažemo, jedno od tih unutrašnjih stanja prisutnosti ili tog nekog zlatnog doba koje nije uopšte nikakav uzvišena duhovnost. To je najosnovnija samo stvar, znači ništa drugo. Mislim, ovo bi sad neko rekao, da, to su sad godine učenja ili ovaj šta vam priča, možda to i jeste, nije tako ono, ali ja vam kažem, evo vi sad probajte. Znači, ne znam ja šta god da radite, nema veze šta je. Ili da vam se desi, ne mora da bude za bes ili za tugu ili za mučenje ili za šta god da je u pitanju. Kad bi vi samo vidjeli sebe sa strane,
i tu emociju, kako to izgleda, šta god da je u pitanju. Sami bi se sebi smeli i vrlo često nam jesu smešni i komični drugi ljudi kad se iznerviraju. Kad mi vidimo zbog čega se oni nerviraju, kad mi gledamo sa strane. To je ta fora. Znači, kad ti doživiš ja doživim tu neku emociju. Ja nisam ja ta emocija. Ja nekako vidim. I to nije neka mantra da ja govorim ja nisam ta emocija, nego ja stvarno je osjećam i ko nju osjeća, ja je osjećam. I onda mi bude smešno što se to dešava. I neko bi sad rekao, jeste, nek ti bude smešno sad ne znam nijak da vidiš da neko umre ili tako nešto. Ali mislim, ja ne kažem sad ovdje da je to meni smešno. Ali prosto, kako da kažem, kad smo mi bili mali, pa smo bili na sahranama i vrlo se možda i tebi često da se umre neki ujak, ujna, stari baba, deda, Mi smo se kao deca, ne znam kako za druge bilo, mi smo htjeli da se popišamo od smeha kad su, sad si čutio, ali tu čovjek je mrtvac, razumeš, on je umro tu. Ali mi kao deca, ako pogledamo jedno drugo, to je gotovo. Mi krećemo da se upišamo od smeha, da se smejemo tome. Znači, to je taj, ne kažem sad da se treba smejati tim stvarima, ali kad oni nisu poistovećeni sa tim što oni osjećaju, kad im neko kaže, treba ovo da osjećaš. Da, budi tužan. Jeste. To je to. Kad bukvalno možeš da je vidiš sa strane, ti znaš da to nije tvoja emocija. Ti sad treba kao da budeš tužan i ti glumiš tu mučiš se ali tebi je smešno to. Šta ti sebi radiš u stvari. Vrlo slično je tako i sa bilo kojom emocijom šta samo od sebe dođe. Emocije su za mnoge ljude najbitnija stvar na svetu. I emocije vrlo često upravljaju i ljudima i situacijama i celim svetom može da se desi. Znači, misli, emocije. Ali interesantna je stvar da na primjer, kako da kažem, oni su u potpunosti nebitne. Znači, nebitne za nas. Ja bih voleo da se uvijek osjećam sreću i radost i sve te stvari, razumiješ? Znači, ko to ne bi voleo? Ali imaš opciju da od toga ne zavisiš. Tako je. Znači, o tome se radi. Ti si slobodan od njih. Mm-hmm. Koliko god da je dobar, recimo, neki gospodar koji ima robove, koliko god da je on dobar, da je neverovatno dobar, ali on upravlja sa tvojim životom. Ti imaš gospodara nekog. Razumeš to? Emocije su upravo to za ljude koji nisu svestili. Oni su gospodari čoveka. Znači, koliko god da je dobra emocija. Ja sad neverovatno volim što sam ja radostan i srećan zato što mislim ona druga osoba mi pruža tu sreću. Ja sad zavisim od toga. I sad kad nema te osobe, nema te emocije, šta sam ja sad nesrećan? Znači, to gospodari sa mojim unutrašnjim svetom, sa mnom. To je ta fora, znači koliko god da je to dobro, čovjek ne zavisi od toga. On samo misli da on zavisi od toga. I odatle nastaje ta patnja. Znači, iz moje perspektive, ja smatram da ni jedan čovjek apsolutno sa čovekom, sa ono što je čovjek, on nema nikakvog gospodara. Znači, to za njega ne postoje. On može to da zamišlja da je to tako, ali to tako nije sigurno. I kad on to osvesti, znači, uopšte ne treba nikakva meditacija za to. Niti je potrebna tehnika, niti godine na Himalajima, niti čitanje bilo kakvih knjiga. Znači, kad vi čujete da je to moguće od nekog, a vi do sada vama to nije bila opcija, i kad vi krenete samo malo da razmišljate da li je to moguće samo za vas, vi ćete vidjeti da jeste. Vrlo lako kod čovjeka mogu da se promene te fundamentalne stvari koje su bazirane na razmišljanjima i navikama, zato što su razmišljanje i navike upravo to. To su samo jedne najprostije mentalne konstrukcije koje sad postoje, sutra ne postoje. Znači, zato pokušavam da kažem da sve ovo što na neki način pokušavam da predstavim to što ja pričam, što si me ti pitao, način na koji ja doživljavam stvari, da predstavim to na najjednostavniji mogući način na koji ja to vidim, da se vidi i iz daleka iz aviona da to nije ništa specijalno. Znači, to je osnovna ljudska priroda, ništa drugo. I to isto kad smo se vratili na to zlatno doba. Ja sam siguran da je zlatno doba baš to što ste rekao, što budisti govore, znači u tom budizmu, da oni sve već žive u tome, da samo treba da se otklone prepreke vezane za to. To u stvari možda i to. Znači, da jedina prepreka koju čovjek treba da otkloni je pretpostavka, što je isto kao neznanje. Ja nešto pretpostavljam, to znači da ti ne znaš.
ti to pretpostavljaš. Znači, nemojte ništa da pretpostavljate, pogotovo za nas same. Vidite šta je. Da, budistička praksa uči čoveka da potpuno zanemari svoje mišljenje u vezi sa stvarnošću. Nemaš ti to šta da misliš. Da. Ti si ta stvarnost. Pa to je tačno. I to je u stvari, a stvarnost je, uslovno rečeno, prosvetljena. Ona je kompletna. Pa da, ne trebaju ništa da se doda ili da se oduzme. I samim tim je savršena. Upravo. Znaš šta, imao sam jedno iskustvo, mnogo si mi sad tema. Prvo, brate, hvala ti na ovom divnom razgovoru. Znači, tako si lepo sad ovo spakovao. Hvala tebi, baš ti tako jednim lepim, razumljivim jezikom to preneo. I juče sam imao situaciju, upišao sam se od smeha. Vezano je upravo za te momente naših kačenja na naše emocije i koliko kad se nakačimo na naše emocije, mi doslovno imamo, što ti često posjećaš ljude, mi imamo tu moć da izgradimo jedan unutrašnji svet u kom smo nervozni i to može da traje neodređenu količinu vremena dok se stvarnost menja konstantno, i mi smo u njoj, ali ne, mi smo u tim nekim našim malim inkapsuliranim svetovima i ludi smo ko struje. Pre par meseci nešto, tu ima neki restoran, imali su neku klimu koja im zuji i ja onako sav nervozan odlazim tamo u taj kafić, rekao daj bre sredite ovu klimu, razumeš tu, i sad tu izlazi neki mladi namučeni menadžer i da se kaže pa da, ali ja ne znam, to nije naša klima je nešto čudno postavljena, ne znaš da li od restorana ili od škole ili od nekog tu zubara i sad ja provodim nedelju dana igrajući se detektiva da idem da vidim čije je to klima. I posledično kad sam došao posle jednu nedelju dana obilaska, vraćam se u restoran i sad tu nije bio taj menadžer, nego je tu bila neka konobarica. I ja kao, ja nisam našao, meni ova klima deluje da je vaša. I samo mi ona kaže posle nedelju dana, pa da, jeste naša, evo sad ću ja da kažem gazdi, nema problema, znaš. I sad ja nedelju dana ko majmun, idem tamo, okrećem se i sad je rekao, sad kad vidim ovog menadžera, jebaću mu kevu, razumeš? I sad prođe neko vreme. Ja odem juče do tog restorana, ali pazi sad kako je bilo simpatično postavljena cijela situacija. Ulazi menadžer, ali nosi ovako najslađeg Yorkshire terijera kog možeš da vidiš u svom životu. I onako ga mazi. I toliko voli to malo kuće. I sad ja koji stojim onako u restoranu i sad meni se budi taj moj konstrukt kako je on mene hteo da zajebe. I ja onako gledam i fuzon sam, sad ću da mu kažem, ali brate, kako možeš se ljudiš na čoveka koji mazi tog malog, najslađeg Yorkshire terijera, razumeš? I onako gledam i kao, brate, samo ti kažem, ona klima, brate, ona je vaše. I on kao, pa dobro, nisam znao. I ja onako gledam, rekao, brate, mogu ti stavati taj Yorkshire terrier, znaš, sad ne mogu da budem besan na tebe, zajebo si me, razumeš? Imao si backup plan, došli si sa Yorkshireom kao odbrambeni mehanizam. I u tom trenutku sagledavam apsurdnost mog besa na njega. On lik zaista verovatno nije znao, jer mladi, pogubljen je bio i šta, nije o tome ni razmišljao. Da, nije on to namerno. Da, a možda ja kad sam došao besan u restoran se malo i uplašio da ću tu da napravim haos, pa je bio, nije naša, ne znam čije je, znaš, kao to. I kako se to sve smirilo, došao sam da naručim jedan kolač. Kako se to sve smirilo, izlazi konobarica, donosi mi krempitu i kaže, znaš šta, ti si naš omiljeni komšija, danas ćemo da ti poklonimo ovu krempitu. Tačno u trenutku kako sam se ja smirio i sagledao, to je sve, bukvalno došla, kao znaš ono kao nagrada. I uzimamo onako onu krempitu i rekao, brate mili, koliko lako uletimo u ta naša ludila u stvari. I da, otvorio si tu temu, zapravo sad kako pričamo o ovome, sve vreme pominjamo tu reč ta svesnost. A mislim da je to nekada i usko vezano za tu temu zlatnog doba. Da je, kad se priča o zlatnom dobu, tu se često pominje jedna tema kao kvantni skok u svesnosti. Znači biće neki kvantni skok u svesnosti i promenit će se neka ta kolektivna svest. Nekoliko stvari. Prvo, sam htio da te pitam vezano za tu kvantnu svest. Pre toga, podelio bih samo još jedno kratko iskustvo. Žao mi ljudi, ja malo prezan sam priče, volim te. Često publika, pusti goste da priča, mnogo priča. On je najbolji volite. Da, šta sam htio da kažem. Imao sam ove kraće vizije, samo jedna lepa vizija vezano za sve teme o kojima ti pričaš i za to zlatno doba na koji neki način ti ljude podsjećaš da je u nama. U jednom promenjenom stanju svesti sam imao tu viziju da taj neki novi mesija ili taj neki novi spasitelj, možda bi tako mogli da kažemo, što je neka vrsta zlatnog doba, će da dođe, ali ovog puta ne kao individua, nego dolazi kroz sve nas, kroz naša srca i kroz naše življenje onoga što osjećamo da zaista volimo i što nas zaista zanima.
I da zapravo kad svi to pratimo, zapravo to je nekoj novom zlatnom dobu, to je nekoj sferi svetlosti, svi prinosimo tu našu malu svetlost koju kad otkrijemo, negujemo i potpalimo i imamo dovoljno hrabrosti da je živimo, da zapravo mi onda prinosimo taj jedan mali mozaik svetlosti toj jednoj velikoj kugli svetlosti, da zapravo to predstavlja to neko zlatno doba koja dolazi kroz sve nas, ne kroz neku individu. To je lepo, ja. Da. Hteo sam da te pitam vezano za nivoje svesnosti. Kako ti gledaš kao na taj odnos kvantnog skoka svesti i zlatnog doba? Da li misliš da je to povezano i šta generalno misliš o toj temi? Kvantni skok i svesnost, znači kvantni skok, znači ako bi mi sad uzeli malo da blago, da razložimo kako se zove to kvantni skok. Ljudi vjerovatno misle na neku izuzetnu promjenu na bolje, na osvešćenje, na totalni obrt u životu. Znači da ne može da se prepozna jedno od drugo, koliko je različito u nekom boljem smislu, kvantni skok. Sad, nadam se da ne misle kvantni skok na dole, verovatno, ali što se tiče kvantnog skoka to ono, Chuck Norris skoči sa trećeg sprata i padne na 5. To je to! To je pravi kvantni skok. To je pravi kvantni skok. Ovo je dobro. Da. Ja pretpostavljam, ja sad opet kažem, pretpostavljam na što oni misle. Za mene bi to bilo kvantni skok u svesti, bi bilo nešto poput, ja sad sanjam san. Najobičniji jednostavni san, znači kao primjer. I u jednom trenutku u tom snu nešto se sad dešava, ja sad hodam, šetam kroz neki park, svašta nešto i u jednom trenutku ja se osvestim, čoveče Bože, pa ja sanjam ovaj san. To bi nešto slično bilo kvantnom skoku, da kažemo u svesti. Znači, do ovog momenta ti nisi bio svestan da ti sanjaš u stvari. Od ovog momenta pa nadalje ti si sad svestan da ti sanjaš. Znači, šta je u stvari taj, iz moje perspektive, taj kvantni skok? Znači, to je apsolutno, okolina je nepromenjena. Znači, osjećanja su nepromenjeni. Misli su nepromenjene. Znači, ali ono što je promenjeno je tvoje percepcija, razumevanje i samosvesnost. Znači, ništa drugo do toga. Znači, to nije neka promjena sad sa goreg na bolje, nego ti si samo osvestio, znači da ti, to što si ti mislio da je, ti sad više ti vidiš da to nije tako, nego je onako u stvari kako ti vidiš da jeste, kako stvarno jeste. Znači, drugim rečima, taj kvantni skok u stvari po meni možda bude izlazak iz uma, izlazak iz pretpostavke, izlazak iz kako bi to mogao da kažem, iz nesvesnosti o tome ko smo mi i šta je ovo ovdje, da se mi nalazimo. Znači, kad bi ja sad pitao nekog čovjeka, nekog imaginarnog čovjeka, našeg prijatelja, možeš li, molim te, da kažeš šta je bre ovo ovdje, čovječe? Cijel ovaj svijet, ovo poslije, šta je ovo ovdje? Ajde, molim te, evo objasni ti meni to. Nekog najnormalnijeg, najobičnijeg čovjeka, šta bi taj čovjek nama mogao da kaže? Pa, on ako bi krenuo da priča, pa što to je život, i on možda bi krenuo da priča o nekim radnjama, o politici, o svetu, o tome kako o telima, ovome, onome. Ali šta god on da kaže, šta god taj najnormalniji čovjek da kaže, znači, da li je to stvarno istina? Razumeš? Znači, šta je ovo ovdje, čoveče? Šta je ovo ovdje? Šta je? Ne ovo telo samo, nego celokupnost ovog ovdje. Šta je to? Znači, to je pitanje, pokušava da obuhvati nešto što je nesagledivo, znači što je toliko veliko da možemo da kažemo da je beskonačno. Celo postojanje, znači kakav univerzum, kakve planete i ne znam nija šta, i sateliti i zemlje, znači ljudi, postojanje celo. Šta je to tu? Znači, pravi odgovor od tog čoveka, ako bi dao najiskreniji odgovor, on rekao, ja nemam pojma. To bi bilo 100% to. Razumeš? Kad bi on rekao nemam pojma, to bi je kvantni skok u svesti. Jer on stvari, znači to je kvantni skok u svesti za njega, za pojedinca. Znači, ako ja sad nešto razumem i imam tu perspektivu na život i razumem šta se dešava, ja sam sad svestan toga. Kao kad bi neko bio sad svestan kad bi gledao nas odozgo. On sad može da vidi šta je iza mene. Koliko god da sam ja svestan, ja ne znam šta je za mene. Ja nemam tu perspektivu.
Znači, šta je kvantni skok u svijesti? To je najbolji mogući pogled na sebe i na svijet. Bez obzira da li ti znaš ili ne znaš nešto. Ti si to što ti jesi i ti izražavaš to što ti jesi i ti znaš to što ti jesi. A ono što ti ne znaš, ti to ne znaš. I taj čovjek bi bio izuzetno svestan po meni kad bi to rekao. Bilo koje drugo objašnjenje bi pokazivalo ovo samo. Njegovu percepciju, razumijevanje i tako dalje. Konstrukt. Tako je. Znači, to je kvantni skok u svijesti da se čovjek ne bavi pretpostavkama da bude tu. I ja mislim da je to što ljudi govore, svesnost, prisutnost, ne znam, sadašnji moment, znači sve to što opisuje realnost ili stvarnost, drugim rečima nas same, to je taj jedan jedini nivo stvaran koji postoji, jer gdje mi ovo sad radimo? Mi sad radimo ovo ovdje i tu radimo. Ne radimo sigurno na nekom drugom mjestu. I to će uvijek tako i biti. Znači, u svakoj situaciji, na svakom mogućem polju svijesti, u svakoj dimenziji, da li je astralna, ili je mentalna, ili fizički nivo, ili je san. Znači, kad bi neko pitao sad nekog čovjeka, dobro, ja sanjao si, imao si noć, mora ja njega pitam, gdje si ti bio? Pa bio sam u onoj osnovnoj školi, Milinko Kužić, ja rekao, ti si stvarno bio tamo? Ma nisam tamo bio, ja sam samo sanjao da sam tamo bio. Znači, on nije bio stvarno aktuelno na tom mestu, fizički. Znači, gdje je on bio u stvari? To je ta fora. Jedino istinito što bi on mogao da kaže da je sanjao, da je bio na tom mjestu, a kad bi ga pitao, a gdje si stvarno bio, njegovu stvarno istinito bi trebalo da bude da kaže ja sam bio, ja samo znam da sam ja bio svestan i prisutan tu i ovdje. Gde god da je to. A to bi isto moglo se kaže da ne zna. To je jako blizu jedno drugog. Jer kad neko kaže ne znam, ja kad bi ga pitao reci mi šta znaš. Stvarno istinski šta znaš. Znači, to što bi taj neko rekao ili ne bi rekao, znači to bi stvarno pokazalo, znači, dubinu, suštinu njegovog bića. Ako bi on to mogao da iskaže na neki način. A to je vrlo teško, recivo, ko što ti sam znaš. Znači, kvantni skok u svijesti je bukvalno, znači jednostavno izlazak iz uma. To je to. Samo izlazak iz uma. Kad bi neko pitao gde, izađi pa ćeš da vidiš. Zato što ne možeš da mu kažeš gde. Zato što nije subjekt uma. Pa tako je. Ja mogu da mu kažem sad, ovdje i sad. Ali, mislim, razumeš, to nije opet istina. Jer on kad izađe, on će da vidi. Nego fora je u tome što ljudi neće da izađu da vide. Oni hoće da znaju unapred. A ne može da se zna unapred. I to je taj kvant skok svijesti. Uglavnom, on može da se kaže da je to također jedan skok verovanja, skok poverenja ogroman. Da ti ne znaš. Definisu si upravo veru u Boga, po mom mišljenju. Moguće je. U stvari da. Što je zanimljivo. Jel tako? Ako postoji to nešto kao, pa evo ja nemam šta da znam unapred, ja verujem procesu. Pa možemo da kažemo, da, jer pazi, interesantna stvar kad kažemo verovanje. Pretpostavka je također oblik verovanja. Apsolutno. Ali interesantna je stvar u tome da čovjek kad nešto, recimo, nešto ga koči sad ili nešto ga ometa ili nešto mu smeta i on sad treba samo da ustane odatle. Ili recimo, ne mora ni da ustane, recimo stoji i boli ga nešto. I sad on samo treba da legne, recimo. I prestaće ga to. Ali fora je u tome što on ne zna da li će to njega da prestane da legne. Njemu se leže. On osjeća šta on treba da uradi. Ali on ne zna da li će to tako da bude. Svataš, on je stavio, znači, svoj ispred svog sopstvenog iskustva koje ga vuče ka tome, znači onog iznutra njegovog samoga. I onda šta on kaže? Pa ja moram da verujem da će to... Ne moraš da veruješ. Znači, samo to uradi. I onda ljudi koriste verovanje kao mehanizam da bi došli do sami sebe. A u stvari to neće nas vera dovesti dotle. Znači, jednostavno samo to uradi. To je zapravo primenjena vera. Pa možemo da kažemo, da, ako već tražimo neki most do toga. Da. Jer to ima ta verovanje u Boga ili verovanje nešto drugo, a ima da mi verujemo onom što mi već osjećamo. I to se zove i poverenje. I delujemo. Pa da, tako je. I upravo to što si rekao, kao onda kada ja sad si rekao, ljudi ne žele da izađu iz toga, zato što ne znaju šta će tačno da nađu, možda ih to i plaši. Pa samo izađi, jer ti je data ta mogućnost. Pa tako je, ti možeš to da uradiš, to je ono što je najbitnije. Hoćeš. Pa jeste, ali interesantna je stvar, recimo da po meni, ja sad ne znam kako je za druge ljude, ali za mene nije trebalo, recimo, priče
o prisutnosti, o svesnosti. Nikakvo delovanje, ti si pomenuo delovanje. Delovanje je jako bitna stvar za bilo kakvu vrstu promjena. Pogotovo svesnih promjena koje su planirane ili su neplanirane, mi hoćemo da promenimo nešto sa našim delovanjem. I to je jako koristan alat, bilo kako da je delovanje, da li je fizičko, mentalno, emotivno, šta god da je, duhovno. Znači, ali što se tiče svesnosti, taj kvantni skok, o čemu mi pričamo u svesnosti, on ne zahteva delovanje. To je prestanak delovanja. To je u stvari upravo to, prestanak delovanja. Znači, to bi trebalo da bude nešto kao kad bi ja sad uzeo u ruci i držim nešto užareno, nešto što me boli. I neko kaže, samo pusti. I on kaže, ali ne mogu, nemam snage. Znači, bukvalno ti ne treba snaga, samo, znači, prestani da se trudiš. Jednostavno stani sa tim i prestaćete. I onda će to ispasti, znači pustit će. Znači, za puštanje nije potrebna snaga. Za držanje je potrebna snaga. Za držanje je potrebna najveća snaga. Evo, to pogotovo protiv nas. Da, tako da, što se tiče delovanja, ona je fenomenalna stvar, ali za svesnost, što manje delovanja. Što manje delovanja. Šta misliš da je onda ta energija koja drži tu stisnutu pesticu strah? Pa, jer kako bi onda u stvari opisao prirodu te snage, upravo to, vraćamo se opet na ono pitanje šta je to što sprečava zlatno doba u ljudima. Znači šta je ta pesnica, ta kontrakcija? Pa u pravu si, ja sam siguran da si ti u pravu da je u pitanju strah. Znači da se čovjek jednostavno boji jer ne zna šta će da bude, odnosno on misli da zna šta će da bude, to još i gore. Znači on misli da će da bude nešto strašno, još gore nego što je bilo i onda bolje nek me boli malo, ali samo da ne bude još gore. Mi ljudi smo često navikli, ja sam tako navikao od malena bio, mislim tako kako je, da biramo uvek od dva zla manje. Znači, sve je sranje, ali ovo je manje sranje. To je taj fazon. I onda kad imaš takve vrste navika, koje su mentalne navike, naravno, i kroz iskustvo nam se pokazuje da to stvarno jeste tako. Znači, kad ti gledaš samo tu, znači, ceo život se uroti da ti pokazuje da to stvarno jeste tako. Znači, bukvalno ti pronalaziš dokaze za ono što ti veruješ. Konstantno, znači. Ali ajde da ulazimo u to. I onda, šta to drži? Recimo, koja to meni snaga omogućava da ja konstantno, recimo, hoću da, recimo, na primjer, hoću da krenem da promenim svoju ishranu. Znači, neću više da jedem meso, ali ja non stop jedem meso. Ja sad ne kažem da je to loše. Znači, svako po svom organizmu treba da vidi šta mu odgovara. Znači, ako njemu to ne organizmu odgovara, to je prava hrana za njih. To je moje verovanje. Znači, moja istina. A što se tiče drugih ljudi, recimo neko hoće sad da prestane sa nekom navikom, pušenje cigare, jedanje mesa, šta god da je. I on sad kaže, meni je potrebna jako velika snaga za to. O kojoj snazi taj čovjek priča? Znači, bukvalno samo nemoj to da radiš više. Znači, tebi treba snaga da bi nešto uradio, a ne da nešto ne bi uradio. Znači, kad čovjek dobije naglo za nečim, koja je inače navika iz uma, znači nije telesno. Znači, ja sad da uzmem da zapalim cigaru. Znači, ja možem da uzmem tu cigaru, da je zapalim i da krenem da pušim. Razumeš? Znači, to iziskuje određeni minimalni, ali definitivno trud. Znači, iziskuje mi da ja to uzmem, da ja nešto uradim. A ja da to ne uradim, meni to ne iziskuje trud. Nego šta je fora u tome? Što mene u moj um, on mene tera da ja nešto uradim. I sad, što meni to deluje da je to teško? Meni je teško zato što ja ne želim da se ja borim protiv mog uma. Ja hoću da se prepustim tome što me vuče, što je ta navika već razvijena na to. I meni mnogo manje treba u suštini truda da se ja prepustim tome nego da ja samo to ne uradim. Znači, to su samo umne te igre. To je ništa drugo do toga. A navike su po meni jednostavnija stvar za promeniti je ubedljivo navika. Znači, zašto? Zato što ti u suštini, kako da kažem, ti možeš da napraviš sebi ambijent i situacije u kojima je nemoguće da ti ispuniš te svoje navike. I ti to možeš da uradiš svesno. Znači, ako ti već nemaš, što čovjek kaže, nema dovoljno snage da se izbori sa svojim umom. Drugim rečima, on svoj um uzima za izuzetno ozbiljno. Svoje misli, to je za njega njegov život. I ako je to tako, hajde onda da vidimo, recimo, druže moj, nemoj uopšte da kupuješ te cigare, recimo. Ja ne kažem da su cigare loše. Ko voli da puši, za njega su dobre cigare. Ali ko neće da puši, hoće da promeni tu naviku, da ne kupuje cigare i da kaže svim svojim prijateljima, ako vam budem tražiti cigaru, nemojte da mi ih date. Da on oteža sebi to. Znači da on mora da ode, da kupi to, da plati pare,
Da uzme i da to radi ponovo. I svaki put da sve više i više otežava te svoje navike. Svesno da radi na tome. Ako već nema snage da kad dođe do toga da to uradi. Nek ih otežava. Znači on svesno to može da uradi. Vezano za bilo koju vrstu navike. Najteže je odvikavanje od misli. Zato što tu ne možemo sad nešto da kupimo da nam to cak prekine, razumeš? A da nas totalno ne pošalju u san, da spavamo. Ali čak i tu nas misli zajebavaju, kad sanjamo razne gluposti. Znači, prava, da kažemo, ta sveta borba, jedna jedina koja postoji, je u stvari u našim umovima. I to je početak i završetak svake borbe. Znači, čovjek kad je u miru, sa svojim sopstvenim umom, drugim rečima, sa svojom energijom i silama unutar njega samoga, on je majstor bez ikakvog znanja, tehnika, bez ikakvih mačeva, bez ikakvih oružja, on je majstor sebe samoga. I to je najbitnije od svega. I on nikada ne može ući u konflikt ni sa kim. Zato što on u sebi nema taj konflikt. I njemu čak i nešto da se desi, on neće biti u konfliktu. Zato što on zna šta je pravi konflikt. A pravi konflikt je patnja. Znači, ako čovjek sad voli neke emocije, da recimo voli strast, pogotovo romantičnu strast, ili voli recimo da ogovara nekoga, to mu izaziva neki osjećaj uzbuđenja ili šta god da je u pitanju. Ja ne kažem da on treba da prestane da osjeća te emocije. On samo treba da postane svestan toga da on to radi za zabavu. On to radi, on vozi te emocije kao kad bi ja sad uzeo u čašu i zajebavao se sa njom, ovdje radio ovako sa njom nešto, znači zezao se. Ali u jednom trenutku ja znam da ja tu čašu ovako mogu da spustim. Znači da ja znam da ja to radim namjerno. Da ja ne govorim, to je jače od mene, to nije jače od mene. Znači ja to mogu da ne uradim. Jednostavno, drugim rečima, kvantni skok u samom čoveku, te svijest ili šta god da je u pitanju, to je odsustvo bilo kakvog truda. Znači da ti samo pustiš stvari da budu kakve jesu i onda se dešava taj što ljudi kažu kvantni skok ili vraćanje na fabrička podešavanja. Kako da su. Po meni izuzetno jednostavna stvar. Mislim, lakše reći nego uraditi, kao što neki ljudi kažu, ali kad bi neko samo pokušao, video bi da to nije baš toliko teško. Da, ovo, znači ti tako lepo oslikavaš te neke poente, jer kao ovdje se sve zapravo upravo radi o tome kao lakše reći nego uraditi, pa upravo kao ovdje se radi o tome da se ne radi. Ovo je prestanak rađenja. Pa falim te ono božanska sila da je to tako. Jer zamisli da moramo da se trudimo da bi bili srećni, pa to bi bilo katastrofa. Ja se šibaš nekad i dalje sa svojim umom? Mislim, to je pitanje koje je bilo vezano za ono kao da li padaš u zaborav. Ali kao da li imaš nekad te sparinge sa umom? To je jako dobro pitanje, baš ti hvala na to. To je isto jako dobro pitanje. Bukvalno za mene, ja sam osvestio da je to neka vrsta, kako bi to mogao da kažem, to je definitivno jedna moć koja se manifestuje kroz misli i možemo da kažemo da je isto kao i misli, nisu različito. Ali definitivno se manifestuje kroz misli, drugim rečima, a to je kao neki mehanizam, možda bi tako mogao da kažem, da ga nazovem, moćna mehanizacija, mehanizam moćni, koji u njegovom polju delovanja je potpuno božansko. Znači, on iz ničega stvara šta god hoćeš. Sve što možeš ti da zamisliš i što ne možeš da zamisliš, to je Takva sila. To je neverovatno, znači potpuno skoro pa neograničeno. I sad, šta čovjek, odnosno šta ja sada radim sa tim ako to konstantno meni šalje negativne neke informacije, neke stvari koje ja ne volim, šta da radiš onda sa tim? Fora je u tome da je zapravo interesantna stvar da ja mislim da on ima sam u sebi taj neki mehanizam ili šta god daje da pomogne čoveku da u stvari razluči u tome da šta je a šta je čovek. Zato što ja nisam isto što je Jer kad ja pričam o nečemu, znači ja sad pričam o ovom što ja pričam. I to je jedan također, kako bih rekao, mehanizam koji također učestvuje u tome, ali ja nemam misli dok ja pričam. I onda bi se sad reklo, pa čekaj, ako ti nemaš misli, ti onda ne pričaš to iz uma. Upravo tako. Nego je iskorišćen da prevede ono što ja želim da izrazim.
Konačno je na mestu sluge. To je to. Znači, da on ne razmišlja dok ja pričam. Druže, sad ja pričam. Znači, drugim rečima, ja pričam kroz ova usta, kroz ovaj govor. Sad, mogu ja da budem ego, mogu ja da budem šta god hoćeš, sve to stoji. Ali to nije um. Razumeš? Znači, on je stavljen, to što ti kažeš, na svoje sopstveno mesto. Nije on stavljen na mesto da on sad meni služi, da on ovo radi. On jednostavno, to je njegova funkcija. On ište da se odmori. On najviše voli kad se odmara. On ne voli da kad je upotrebljivan. Zašto ne voli? Zato što njega boli kad je umoran. On mora da ide da spava kad je umoran. Razumeš? O tome se radi. Znači, se umara svakodnevno bez obzira na osnovne funkcije. On se zamara sa nečim. On mora da radi nešto. On mora da upravlja, mora da radi ovo, da radi ono što god je u pitanju. On upravlja sa ovim telom ovde. To je manifestacija uma i ovo telo ovde. To je manifestacija uma. Znači, on je bukvalno, ovo je njegova gruba forma, ovo telo. To je jedno te isto, samo što je ovo, kako da kaže, neki krak grublji njegov, to je to. A fora je u tome da ako se sad neko, što ti kažeš, šiba sa umom, drugim recima, bori se sad sa umom. Ali pazi, interesantna je stvar. Znači, ja moram da sam nešto drugo od uma da bi se ja borio sa njim. Ali upravo. To je baš, mislim, to je logično. Tako kako ja mogu sad da se šibam sam sa sobom? I šta kaže tebi, Boždare, ti si loš, ne, ja sam dobar, ja znam da ja to radim. Ali ako ja sad čujem neke misli, vidim neke misli, ja kažem, meni se ovo ne sviđa, ja ih svesno nisam napravio. Znači, otakle one dolaze. Neko bi sad rekao podsvest, ne znamo mi to. Ne znam ja da li to podsvest ili to nije podsvest. To je neko izmislio taj pojam. Ja poštujem to je izmišljeno zato što nešto ne razumijemo i htjeli smo da mu damo ime čisto da bi pričali tome. Mapirano je nešto što je većina ljudi proživala, iskusila i onda kajde da to nazovemo. Jeste, neka bude, da. Ali ono što ja vidim, to je misao, koju ja svesno nisam ni dozvo ni napravio. Znači, ja mogu da vidim zbog čega je se ona došla tu, ali nisam je ja doveo. Nisam ja rekao, sad se ti pojavi tu. Znači, to je nešto što nisam ja. I samim tim to nešto što nisam ja, šta ja sad mogu? Ja mogu da se šibam sa njima koja hoću. Ja mogu. Ali ja također mogu isto i da se ne šibam sa njima. Ja mogu da ga ignorišem ako hoću. Ili mogu da se smejem sa njima ako hoću. Ili mogu da ga treniram ja ako hoću. Da ga ono što ljudi kažu, dresiram. Znači, ti sa tim možda radiš šta god ti hoćeš. Razumiješ? Znači, i onda je fora u tome što ljudi, u stvari, kad oni to saznaju, oni sad hoće, sad idemo kontrola uma. Sad ću ja da mi dolaze lepe misle. Po meni je to veliko gubljenje vremena. Nema šanse. Nema teorije. Mislim, to je... Opet kažemo, znači, za mene isto je bilo fora da ja kad sam to probao, kad sam ja vidio šta je potrebno za to i koja je meni korist od toga, znači šta meni to donosi. Donosi mi lepe misli, ali poneki put i lepe misli mene znači ne želim da imam nikakve misli. Razumeš? Znači, kako ovo meni možda pomogne u tome da ja nemam nikakve misli. Znači, bukvalno samo nemoj da postojiš. Znači, nemoj da se trudiš ništa i meni će biti sigurno lepo, a bit će i tebi. I onda kad dođu neke misli, ako se pojave neke misli, fora je u tome da ja to gledam kao da mi neko drugi to priča. Kao da ima neki anđeo, recimo, ili neko biće sad koje meni šapne mi nešto ili mi kaže. Razumeš? Znači, ja ga ne doživljavam kao da sam to ja. I samim tim ta razlika između nas, koja se pojavi, znači taj razmak između nas omogućava prosto, kako da kažem, pa maltene odnos da ti imaš sa tim. Znači, ti možeš da imaš odnos sa tim da mu ti daješ na vrednosti, da ga ti ojačavaš ili ovo, ili kad se on pojavi da se ti ponašaš određeno prema njemu, pa se on sad ponaša određeno prema tebi, ali to je samo ako ti želiš odnos sa njim. Znači, ali ako ti uzmeš za osnovu šta je zapravo um, šta su to misli i da li ja uopšte želim da imam te misli, znači, ja bih rekao da ja ne želim da imam te misli, svesno. Znači, tu nema nikakvog prepiranja između toga, možda bi, možda ne bi. Ja ne želim. I samim tim što ja ne želim, to se ni ne pojavljuje. Ali fora je u tome što, na primjer, ja sam primetio, ja sam ranije rekao ja to ne želim. Ali ja uzmem i ja namjerno razmišljam o nečemu. Znači, ja svesno razmišljam o nečemu. Znači, ako ja ne želim, što ja to radim? Znači, samo treba da vidim, razumeš, znači, ja ga koristim kad mi treba, kad mi ne treba, ja ne koristim.
I to je to. Znači, a ako sama neka misao dođe, ko kad bi mi neko rekao, znaš kakve misli meni dolaze, meni su jako smiješne misli dođu, recimo, pojavi se tu, znam, sa jednom jako dobrom prijateljicom Tarom, ona je, družili smo se ne znam nije, družimo se mi sada, ali ranije smo se družili malo češće i izađemo mi da se prošetamo u Novom Sadu. I mi sad krenemo da pričamo o sličnim stvarima kao ovdje, ne istim, ali sličnim, i ona mene pita šta ti misliš o ovome, pa ja kako te misli, znaš šta raditi sa njima tamo vamo. I čoveče Bože, kad me neko tako pita za savjet šta oni da rade sa tim, jedino šta bi ja mogao tu da kažem je šta ja radim. Znaš, ne mogu, to bi bilo strašno arogantno i glupo od mene da ja njima kažem jeste, ja znam, to ti treba da radiš, kud ja to znam. I onda ja kažem šta ja radim i ona mene sluša i posle jednom 15 minuta ona meni kaže ja ne mogu govoriti šta ti meni pričaš. Ja rekao što, kaže čovječe, da li si ti svestan, kaže, pa ti kaže, ti se toliko, kaže, zajebavaš sa tvojim umom i ti si svestan njega, da ti u stvari, da on tebi nešto kaže, ti se smeješ njemu. Ja nešto radim, ja nikad nisam razmišljao o tome. I to je stvarno tačno, čoveče. Pa ja vrlo često se smejem sam sa sobom kad sam. A šta si tačno rekao, izvini? Pa što se tiče Tare, misliš? Da. Pa, kad te pitala to za misli, znači šta, misliš sad na neki način si sad dao odgovor, nego samo možda da ga zaokružimo. Ne mogu sada se setim, ali pričali smo o tome da ona me je pitala kako da izađe koje rješenje je za to da izađe na kraj sa mislima. Da, ako dođe neke negativne misli, ove misli. Da, jeste, i ja njoj sad kažem navedi mi tačan primjer koji je. Znači da ne bude u magli, razumeš? I ona mi je navela neki primjer. I kad sam ja krenuo tome da se smejem, onda je se i ona smejala. I ona kaže, dobro, a što si ti smeješ tome? Pa ja se smijem tome, ja kažem, pa dobro, kakve veze ima, mislim, što ti je došla tamo. Recimo, ona je htjela da lupam. Neka njena drugarica je nešto njoj ispričala i ona se je krenula da razmišlja o tome, čovječe, kako ova drugarica, ovo je glupo što ova priča. I onda se kao, pa dobro, nisam trebala da razmišljam o tome da ona glupa, ono. I ja se smijem tome da ona komentariše svoje misli. Ona komentariše svoje misli, sopstvene misli, ona komentariše, znači. I samim tim se odmah uključuje nazad, znači ona priča sa njim. I to na jeziku uma, koji su misli, znači razume samo misl, ne razume ništa drugo. I ja se smijem i ona kaže, pa što smijem? Ja je kaže što se smijem. I ona kaže, pa nikad tako nisam razmišljala o tome. Razumeš? Ona misli da ona priča sama sa sobom. Kako ti možeš da pričaš sam sa sobom? Ti pričaš samo sa umom, ti možeš da pričaš. Ti ne možeš sam sa sobom da pričaš. Ja mogu sada napišem nešto na papir, pa da se pravim da ja to nisam napisao, pa da napišem odgovor. Ali ja znam da sam jedno i drugo ja napisao. Ali ako ja pričam sa nečim, a ja ne znam odgovor toga nečim, pa to onda nisam ja, čoveče. Znači ja pričam sa nečim što nisam ja. I kad ja to samo shvatim, tu onda to totalno, kako da kažem, promeni se potpuno odnos vezan za to. Prosto se olagani se, ja znam, čoveče, pa boli me to ko kad bi neko drugi rekao mišljenje. Šta me boli dupe za to? Možeš pričati šta god hoćeš, razumiješ? To je taj neki odgovor. Kako zanimljivo, čoveče. Znači, to je zato što pokušam da vidim, sad tu postoji nešto što objedinjuje ono priču sa emocijama, kada si rekao ono kao da neki ljudi bukvalno da su emocije najbitnije, pa onda drugim ljudima su misli bitne, pa onda rad sa samim umom, dakle, postoji to nešto što može da opazi to sve. Jeste. Taj deo nas, ta svesnost, koja... To smo mi, bre. Da, koja samo sve to vidi. Tako je. I sad kako, pazi ti sad to, mi imamo te neke fenomene uma, emocija, misli, koji doslovno, ultimativno možemo da kažemo nisu stvarni. Dobro. Ali mi kroz njih se povezujemo s onim što je stvarno. Aha. I oni kao da na sve vreme, kada mi krenemo njih da posmatramo, to sam baš pričao sa svojim ženom, i misli, emocije, su kao, brate. Da. Jel shvataš? Jel konačno kontaš? Jest. Mi smo promenljivi fenomeni i tu smo kao, mislim sad uslovno rečeno nisu stvarni, kao u smislu oni postoje zato što ja postojim, u smislu nemaju nezavisno postojanje. To je sad jedna jako zanimljiva priča. Ali sad mi kao u odnosu na tebe, mi smo tu sve vreme da ti kao, da ti pokažemo. Oni kao da, to je bukvalno kao jedna moć koja nas imitira, pokušava da nas imitira. Da. I ti onda bukvalno gledaš u neku imitaciju sebe ili nekog drugog. Znači, bukvalno, zato kažemo da nije stvarno, jer samo po sebi nema suštinu, jer konstantno imitira. Da. To je to, zato takav odnos možda imaš ko sa klovnom nekim ili ne znam. Kako je to u stvari zanimljivo. Slušajući te,
kroz mnoge tvoje live-ove, ali kažem, poslušao sam ih dosta, kristalizovalo mi se jedno pitanje, a koje je na neki način usko vezano i za ovo o čemu sad razgovaramo. Ti si doživeo mnoga vantelesna iskustva. Bar tako kažeš. Ja ne znam sad. Hvala ti što si rekao to, bar tako kažeš. Odlično. Hvala ti. Šta je stvar? Da li kroz prizmu svega ovog o čemu danas razgovaramo uopšte postoje drugi svetovi ili samo promenjena stana svesnosti? To je odlično pitanje. To je jako dobro pitanje. Ja kad pričam o izmenjenim stanjima svesti ili recimo drugim dimenzijama, ja vrlo često ne razlikujem jedno od drugog i razlog što nekad kažem van telesno iskustvo, recimo astralna projekcija, mentalna projekcija, neka druga projekcija, znači vrlo bitno projekcija da kažemo, od stanja svesti, što ne razlikujem to, kod neki, kad pričam sa određenim ljudima, to razlikujem zato što sve zavisi od njihovog razumijevanja, nivoa razumijevanja toga njih samih. Znači, imaju neki ljudi koji žele da znaju o tome, ali nikako ne mogu da prihvate da je to samo stanje svesti, odnosno stanje uma, tako bi mogli da kažemo. Pošto svest ima samo jedno jedino stanje u kom se nalazi, to je svesnost. A um, koji je jako blisko povezan sa ličnošću, znači sa nečim što mi zovemo ego, što kažemo ja, znači ja mogu kažem ja, on ima određena stanja, stanje aktivnosti, stanje mirovanja, stanje recimo halucinacije, umora, onda stanje, izmenjeno stanje u poređenju sa nekim prethodnim stanjima izmenjeno stanje. Znači da nešto sad vidi što ne postoji u ovom prethodnom stanju. Znači on ima ta izmenjeno stanje uma. I sad, kako da kažem da je to je potpuno isto jedno sa drugim, zato što ja sad kažem izmenjeno stanje svesti, neko kaže, ali to je u suštini izmenjeno stanje uma. Ja sad recimo sedim ovdje. I ono što ja mogu da opazim sa čulima ovim ovdje fizičkim, sa koji sam ja izuzetno svestan ovdje, kao i ti isto. Ali mi možemo da postanemo još svesniji nekog čula. Nama su sva čula uključena, ali ono što mi radimo, mi možemo da se koncentrišemo našu pažnju, da je fokusiramo na neko određeno stanje ili na neko određeno čulo. I kad mi to uradimo, onda mi krećemo da opažamo neke stvari što mi nismo opazili ranije. Jer nam se pažnja u potpunosti usmjerila na to nešto, isključujući sve ostalo. Vantelesno iskustvo je vrlo slično tome. Čovjek prestaje da obraća pažnju na čula telesna. I onda šta se dešava? Onda u nedostatku tih telesnih čula, koja inače su telo, znači telesna čula su bukvalno jednako kao telo, kad se sve to povuče, a mi ostanemo budni, ja da kažem ostanem budan, znači svestan, nisam otišao da spavam, onda kreće da se pojavljuje nešto drugačije od ovog ovdje tela fizičkog. I mi to zovemo izmenjeno stanje svesti, tačnije izmenjeno stanje uma, ali gde se vidi nešto drugačije. U svesnosti, potpuno si svestan, znači ništa se nije promenilo što se tiče tebe samog, promenilo se samo tvoje, kako da kažem, pažnja na telu je isključila i počela je pažnja da ti bude slobodna i ona je sad krenula da hvata neke druge stvari. I to je ono što se dešava, znači nisam prošao kroz nikakav portal, nije me neko blagoslovio, ja sam samo otišao tamo, nego sam ja prestao da obraćam pažnju i počela je pažnja da se širi u nekom drugom smeru, da obraća se pažnja nešto drugo. Znači, pažnja je prvo i najveće telo ili ud od svesnosti. Ono sa tim opaža, kad kažemo svet. Sa čim ga ja opažam? Ili recimo kad se isključe sva čula, ja sam svestan. I kad neko kaže, pa čekaj, čega si ti svestan, majke ti rođene? Ništa ne vidiš, ništa ne čuješ, nemaš nikakvu senzaciju telesnu, nema mirisa, nema ukusa. Čega si ti svestan? Pa kao mogu da imam misao. Misao možeš da imaš. Znači, svestan si te misli. I onda recimo nema misli. Čega si sad svestan? Pa ima neki osjećaj. I recimo, nema više ni osjećaj sad. I čega si sad svestan? Znači, čak i da ne pomisliš, znači, samo da budeš prisutan tu, čega si ti svestan. Čovjek, u stvari, interesantna stvari da van telesne iskustva ili taj, što ti kažeš, promjena u svesnosti, odnosno
kako si ti nazvao to? Promjena nivoa svesnosti. Nivoa to svesnosti. smo rekli, da. Ono što je interesantno, što može tu da se primeti je šta je u stvari baza svega toga. Znači kad se sve isključi, to je nešto što sam i ja primetio i što nešto može da se, pa možemo da kažemo, iskusi u dubokoj meditaciji ili tihovanju, kako ljudi to vole da zovu na ovim prostorima, je bukvalno da postoji samo svesnost. Znači da nisi svestan ničega, ali ti si svestan. Interesantna stvar. Svest je svesno samo sebe, bukvalno. Da. To možemo da kažemo, da. Ali interesantno kad si u tom iskustvu, kad bi ja rekao sad svest je svesna samog sebe, to je nekako, ne mogu da objasnim, to je nekako višak reći. Da, zato što ona, jer je opet neko kočinjenje, to je. Da, tako je. Kao da je to nešto što nema nikakvu supstancu, Jeste. nikakav centar, znači nema centar da li ovdje ili onda ili je to. Zato što za centar ti je potrebno neka površina da ti imaš volumen. Potpuno je nelokalizovano. Tako je, nije lokalna, a ti si svestan. I znaš šta je interesantna stvar? Što ti iz takvog nekog stanja bilo šta možeš da dovedeš u postojanje. Ako ti to želiš. Znači ti možda dovedeš svoje fizičko telo u postojanje i reći ok, ja sad hoću da se vratim u fizičko telo. Ali interesantna stvar, prvo se javi misao. Ja hoću da se vratim u fizičko telo i ti onda krećeš polako da osjećaš, da vidiš, osjećaš i telesnost, krećeš da otvaraš oči i tako dalje. I kako je to zanimljiva stvar. Znači, stanje u kome apsolutno ništa ne postoji, čak ni misao, znači ni emocije, ni osjećaj, ja postojim. I to je, kako da kažemo, ta baza, ja bih rekao, na kojoj cijelo postojanje je postoji. Znači, ja opet kažem, iz moje perspektive, hoću da se ogradim, znači iz moje lične perspektive, to je nešto što sam ja, mogu da kažem, doživeo. Što nije lako objasniti i što jedino možemo da objasnimo kroz negaciju. Znači, nemaš telo, nemaš ono, i kad mi neko pet, pa šta imaš? I ti kad kažeš svest, aj sad ti definiši svest. Tako je. Znači, to je samo ime za nešto što mi ne možemo da definišemo, a što sigurno znamo da smo mi. Kad se sve oduzme, jer to ne možeš da oduzmeš. Znači, ono što ne može da oduzmeš, to jedino što ostaje, to smo mi. Vezano, kako se zove, za ta van telesna iskustva, pošto to je jako blisko tome, to je taj prelaz između jednog u drugo. Ništa drugo. Da. Van telesna iskustva, promenjeno stanje svesti i druge dimenzije su potpuno jedna ista stvar. Nije različito jedno od drugoga. Zato što čovjek, recimo, mi sad ovdje možemo da budemo jako svesni našeg razgovora, o čemu ovdje mi pričamo. Ali u sljedećem trenutku ti sad možda kreneš da se sećaš nečega, nekog događaja. Ali ti sve što više i više ulaziš u taj događaj, ti potpuno gubiš pažnju na svoje telo. Ti ulaziš u tu mentalnu dimenziju. I ti već sad opažaš neku drugu dimenziju. Znači ti si, sad neko je rekao, promenio stanje svesti, ali je li stvarno promenio stanje svesti? Znaš, mi smo obratili pažnju na nešto drugo. Da, svest je zapravo ista. Ona opaža svako stanje. Tako je, ona je uvek tu, ona posmatra to. Kakvo vodi iskustvo da je. Tako je, znači u njoj mogu da se dese neke promjene, ali ona sama nema promjene. Ne znam da li sam da kažemo, dohvatio ili odgovorio to tvoje pitanje, ali ako, molim te, nisam nešto, ti mi reci, pošto ja poneki put odlutam. Tako. Ne, ja mislim da jesi zapravo, da si jako dao jedan lep primjer da postoji ta jedna konstanta i to je ta svesnost koja je vrlo zanimljiva, koja da li ima fizičko iskustvo, san, odnosno lucidni san, mentalnu projekciju, astralnu projekciju, šta više god. Svetovi. Ko je taj koji to sve doživljava? Pa, to je najbitnije pitanje. Ako se bavimo pitanjima, to je najbitnije pitanje od svega. I to je jako, mislim, sad si lepo, pošto si rekao da je na neki način suština nevezano za van telesne iskustva upravo ta jedna osnova koja je prazna i to je ono što ljudi koji se zapravo nisu posvetili izučavanju budizma kao što ja jesam, ne razumeju taj aspekt, oni su na jedan vrlo zanimljiv način mapirali to i predstavili to u formi učenja. Vidi ovo. A ta forma praznine o kojoj se zapravo priča u budizmu uopšte nije odsustvo. Zato što se na zapadu smatra da je kao, to vodi u ništavilo. Ljudi, ali to ništavilo nije prazno. U njemu je sve. Pa to u njemu smo mi. Tako i to je u stvari ono što je jako zanimljivo, da je to taj beskrajni potencijal iz kog može da nastane bilo šta. Jest.
To je čisto, da. I to uopšte nema veze sa prazninom. I da, tako da ti si Jeste. bukvalno sad definisao zapravo kroz svoje lično iskustvo suštinu toga, Bože, da. što sam ja dotakao isto kroz meditaciju. Ta stanja se onako šetaju jer kada pošto, mislim, da, otvorit ćemo malo još i tu temu, zapravo pre nego što sad pređem na nju, apropo ovog što si rekao, isto gledam tvoje live-ove i samo tako i hvatam neke odbljeske, nekih poruka koje mi onako ostane, koje se urežu. Ovo mislim da može da bude zanimljivo i publici koja nas trenutno prati, zato što mislim da mogu odmah to trenutno da primete u svom svetu, posmatrajući i sebe i odnose. Da. A odnosi se na to da priroda iskustva koje čovjek ima, nebitno je da li je fizičko, da li je mentalno, da li je astralno, jako zavisi od nivoa svesti i da zapravo u odnosu na nivo svesti koji neko ima, čak i ako ode u astralnu projekciju, će prosto dobiti adekvatan rezultat koji će vidjeti oko sebe u odnosu na kvalitet sopstvene svesnosti. Naprimjer, ti si pričao recimo u nižem astralu, koliko se mnogo ljudi plaši, jer jednostavno tamo postoje sve te neke utvare i tako dalje. I suština onog o čemu ti pričaš je da niži astral nije neka vrsta kosmičke kazne koja biva bačena kao anatema na nečiju glavu, već jednostavno samo radi o tome da čovek tamo dospe na osnovu svojih unutrašnjih, neintegrisanih, neosvećenih sadržaja. Ili ih ima osvećeno, ali jednostavno taj gnev, bes, mržnja, samo odjedanput se trenutno manifestuje oko njega u odnosu na fizičku stvarnost. I htio malo da te pitam o tom zapravo odnosu, koliko je bitan taj u stvari nivo svesnosti koji neko ima i kako taj nivo svesnosti određuje recimo nivo nekog van telesnog iskustva. Aha, pa da. Van telesne iskustva su i dalje lična iskustva. To je također to je također iskustvo vrlo slično ovom ovdje telesnom životnom iskustvu, ovom ovdje na javi. Znači, ne mogu da kažem da postoji neka suštinska razlika između fizičkog sveta i recimo, na primjer, nekog sveta u astralnoj dimenziji. Suštinska razlika ne postoji u smislu da sad, kako da kažem, da ćete vi tamo doživjeti nešto što ovdje ne može da se izrazi ni na koji način. Ovdje može da se izrazi na neko, makar malo može da ga dohvatiš. Postoji stanja svesti ili dimenzije, znači jedno te isto, gdje jednostavno više ne postoji nikakva objašnjenja, ne možeš više da objasniš to. Kad to iskusiš to iskustvo, više ne možeš da ga preneseš rečima, ali to nije astralna projekcija, to je nešto drugo. Postoje takva stanja. Ali što se tiče recimo svesti, na što čovjek obraća pažnju i koliko je svestan samog sebe je jako bitna stvar. Bez obzira da li u telu fizičkom ovdje ili u nekom suptilnom telu u nekom drugom svetu, ili je fizički umro pa se sad nalazi na nekom drugom mjestu, može to da bude čak i astral, pa čak i niži astral. Jako je bitna stvar zato što to je nešto što će nama da diktira kvalitet iskustva kojeg mi imamo. Ako već i dalje, ako još uvek smo zainteresovani za iskustva životna, pošto to je sve život. Da li astral ili fizičko telo ili san, to je sve ti živiš konstantno. To nema ni jednog trenutku, ne možemo mi da kažemo da mi ne živimo. Nešto što bi najbliže bilo smrti, to bi bilo neko čekanje na nešto. Znači da je čovjek u konstantnom čekanju, da ne živi, nego da čeka na to kad će da krene da živi. To nije ni to smrt, ali to je jako umanjeno intenzitet života. Sad, čovjek koji je posvetio svoje vreme i pažnju ovdje dok je u telu, pošto u jednom trenutku vrlo je moguće da se desi da će čovjek da napusti ovo fizičko telo. Ja ne kažem da je to 100% garancija za sve ljude. Ja neću da isključim tu opciju da čovjek može beskonačno da živi u fizičkom telu. Ok, ali moguće da će čovjek u jednom trenutku da napusti fizičko telo, drugim rečima da će njegovo fizičko telo da umre. I onda se postavlja vrlo bitno pitanje, izuzetno bitno pitanje, šta onda? Šta onda? Fora je u tome da zašto recimo dosta religija, koje ja sam siguran da su one pokrenute iz jako plemenitih svrha, da su im ideje sigurno bile plemenite, bez obzira kakve su sad te religije. One su počele definitivno iz dobrog srca, iz dobrog duha, iz tome da se pomogne ljudima, da se osveste, da im bude život lepši, da pomažu, da imaju ljubav u sebi. Ali bez obzira na religiju koju čovjek ima ili u šta on veruje ovdje sada, jako je bitno kako čovjek doživljava samog sebe.
na šta on obraća pažnju, šta mu okupira tu pažnju, na šta troši svoje vreme i trud, bez obzira da li je fizički ili mentalni, kakve odnose ima sa ljudima, svesne odnose kakve ima s ljudima. Znači ja sad hoću da se družim s ovim, ili hoću da budem s ovom ženom ili s ovim muškarcem, ili imam svoju decu, želim da imam neki odnos sa njima, kakve odnose ima sa njima. To je sve jako bitna stvar za onaj svet preko, što ljudi kažu. Zašto je to bitno? Zato što u taj tamo svet da mi idemo posle Bog ovde sveta, ja ne kažem da će svako ići u takav svet, ali ako se desi da ode, mi nosimo sve ono što nije ovo telo ovde. A to uključuje i naše navike, i naše misli, i naše emocije, osjećanja, i o tome kako mi doživljavamo sami sebe. Da li mi mislimo o sebi loše? Znači, kakav nam je, kako da kažem, odnos sa ljudima koje vidimo prvi put? Kakav nam je odnos sa ljudima koje poznajemo? Znači, to su sve u velikoj većini mentalni darovi ili mentalne navike koje čovjek nosi sa sobom posle ovog ovdje života. Znači ja ovo ne kažem da to važi za sve. Ja kažem ovdje da to sigurno važi za mene, a vrlo je moguće da je i za još nekoga. Znači to je ono što mogu kažem za sigurno. Ako bi se takav čovjek našao u tom nekom ambijentu koji je nepovoljan, vrlo često ljudi ni ne znaju da su napustili fizičko telo, drugim rečima, govoreći prostim jezikom ovim ovdje zemaljskim, da su umrli. Oni vrlo često nisu svesni toga. Oni misle da i dalje žive život, da su se probudili jedan dan i da su nastavili da žive taj život. I vrlo često tako i započinje taj što ljudi kažu zagubljeni život. Vrlo sličan ovom ovdje, gdje mi primećujemo postepeno razlike i navikamo se na njih, misleći da i dalje smo živi. Takvi životi su vrlo često jako, kako bi mogao da kažem, nisu laki takvi životi, takvi su životi malo teški za te ljude. I stoga je potrebna postepeno da se menja, jer oni sami po sebi ne dozvoljavaju nikakvu promjenu. I onda ambijent oponaša to. I uparuje ih sa bićima, sa ljudima, sa situacijama koji su jako slični njima. To je vrlo slično kao i ovom ovdje životu. Ne mogu kažem da je isto, ali vrlo, vrlo slično. Kada se tako nešto desi, čovjek će da proživljava najrazličitije stvari na način na koji nikad nije ni zamišljao da može da ih proživi. I sve će mu to biti, znači, normalno. Zato što to što on proživljava ovdje u sebi, znači neko sad vidi, recimo majka i sin se recimo svađaju. I sad majka misli da je sin ne razume, pokuša nešto da mu objasni, da mu pomogne, sin neće da čuje, ljut ili šta god je u pitanju. Ode, zatvori vrata, majka tu možda malo plače tamo vamo i neko kad bi gledao sa strane, teška scena, zeznuta, tužno, razumeš ovo. Ali kad bi mi gledali iz njihove perspektive kako je to je jedno 10 puta gore. To 10 puta gore će oni da doživljavaju. Ako recimo desi se nesreća, majka recimo umre i probudi se tamo u neko, ona misli probudila se u svojoj kući, to će tako izgledati vrlo često. Ne kažem uvek, ali često. To kako ona doživljavala to ovdje da joj se dešava, tako će to izgledati tu i bit će joj stvarno. Znači, vidjet će sina kako je, možda poneki put i da vidi rogove na njemu. Zato što ga doživi kao takvo ga doživljava, to je u njoj tako on izgleda. Bukvalno kao đavo poneki put, ali ona ga voli, razumeš. I onda kada ona osjeti ljubav, on sad izgleda malo lepše, razumeš ovo. I tako te naravno i svijest i život te uči da u stvari se obratiš pažnju na tu lepotu, jer onda je sve lepše. Ali vrlo često takvi ljudi, ja sam to vidio mnogo puta, jako dugo vremena provedu u tim svetovima. Vrlo često. Uopšte ne razumejući ni šta im se desilo, razlog tome je zato što uopšte nisu svesni ni šta im se dešava dok žive ovdje. Jednostavno su potpuno nesvesni sami sebe. Samo reaguju na spoljašnji utjecaj i na ambijent. A ti spoljašnji utjecaj mogu da budu njihova deca i muževi, žene, prijatelji, televizija, šta god da je u pitanju. I onda oni žive taj život, nastavljaju da ga žive. Mislim, to je, ja ne kažem, to nije pakao neke vrste.
To je jednostavno takav ambijent da ćete vi da doživite ono što ste vi doživljavali unutar sebe i sve će to da bude spolja. Spolja ćete da to da vidite kako to izgleda. Interesantna stvar da ja prosto nisam mogao da verujem kad sam bio u tim dimenzijama, u tim svetovima. Recimo u nižem astralu, imao sam jako puno iskustva u nižem astralu. Ne toliko puno što kažu hvala božansko, ali sam imao iskustava vezano i za mene, ali jako često vezano i za druge ljude. Hteo sam da vidim šta je to. Bio sam radoznao. I onda sam video da bih mogao da iskusim to nešto, ja moram da pronađem to nešto u sebi da bi bio sličan tome, jer ne mogu da doživim to iskustvo ako nemam nešto slično ja. Sad može to da bude nešto slično meni iz prošlosti, što sam ja prevazišao to. Ja moram da se setim toga, da se setim tog osjećaja i onda me to me katapultira u taj sve. I onda ja kad sam tu, to je okej. To kao da radio stanicu namestiš. Bukvalno. Negativnost. Evo Jeste, znaš koja je. Znaš tačno koja je stanica kad si bio tužan. I kad se setiš toga, op, evo ga. I onda otprilike tako nešto za mene funkcioniše, ja sad ne znam kako za druge. Drugi ljudi su pričali su mi su napredni Bože sačuva, ali eto ja sam primitivan takav sam, razumeš, znam po sebi štelujem. U takvim setima sam vidio jako puno takvih ljudi, znači prosto ne mogu da ti objasnim, brate, kad ti vidiš kako to izgleda, znači to su paklene scene i paklene situacije u smislu vizualno. Znači to izgleda tako. Znači to su legije nekih zombija, nekih ljudi koji oni stvarno nešto rade. Kao da bi uzeo sad sve ove ljudi izbacio iz ovog sveta i ubacio zombije na njihovo mesto. Raspadnute. I oni rade neke poslove tu. Oni nešto funkcionišu. To sve ništa ne funkcioniše kako treba. Ali oni rade to. I njima je sve to normalno. I kako oni vide jedni druge. I to je njima sve normalno. A to su ljudi koji su do pre 20 godina, 30 godina, 50 godina bili živi. Međutim, oni su se toliko navikli na te postepene promjene da se konstantno fokusiraju na nešto što ne vole, na nešto loše. I to im pokazuje postepeno im se menja taj svet njihov, menja, dok im da bude normalno to. Da vide totalno raspadnuto ljudsko biće kako nešto priča, oni ga ne razumeju. I oni kao funkcionišu, tu nešto rade i to im bude normalno. Sve mu smanjuje, sve se više i više smanjuje sve, se manje smanjuje. Da oni konstantno žive za taj jedan moment kad će, na primjer, kad će pozvati sin, na primjer, tu majku od malo pre. Kad će pozvati, šta ima da se jede? Jedina komunikacija između njih gde on smatra Kevu korisnom i želi nešto sa njom i gde ona se osjeća korisnom. I ona ceo dan radi i da bi došla, da bi mogla to da uradi, da bi čula tako nešto. Ne razmišljajući uopšte o sebi, o svom životu. Znači, potpuno posvećenost nečemu tamo drugom. Totalno. I onda je to normalno sve, zarad toga izdržat će sve, ali samo to da joj se ne oduzme. I na kraju će se i to naravno oduzeti. I to će da nestane. Ima mnogo ljudi koji žive tako. To su baš najniže moguće neke sfere. Postoje bića koja žive u tim sferama i koja, ne mogu da kažem da se hrane sa time, ali definitivno igraju uloge u životu tih ljudi. Nekih siledžija ili žrtvi ili kako god je u pitanju. Zato što čovjek konstantno emituje energiju oko sebe, ogromnu energiju i silu. Znači mi sad ovdje dok sedimo mi nismo naviknuti na to, zato ne možemo da osjetimo, ali ovo telo ovdje... Da, mi smo generatori. Da, konstantno generiše, što znači proizvodi energiju. Ni iz čega. Znači ni iz čega. Mi smatramo da je to hrana. Mi to smatramo da je to voda. Da su to neke geosile tamo koje se nešto pomeraju, pa voće, pa ono sve, ali to u stvari dolazi iz izvora koje mi ne možemo da opišemo, razumeš? A to su u stvari, taj izvor smo mi. I isto tako i suptilnim tim svetovima. Određena bića, one ne mogu da izdrže tu našu energiju ako smo mi, recimo, sve zavisi, ako se mi osjećamo recimo dobro, to je za njih prejako. Ali ako se mi osjećamo jako loše, to je za njih, pošto je niža, tuplja, jako gušća ta frekvencija, oni uživaju u tome i nekako mogu da opstanu i da rastu. To je za njih kao neka hrana na taj fazon. I sad to ne znači da ta bića nešto nas oštećuju ili jedu. Oni sede pored nas i oni se hrane. Jer ti svako, da oni jesu ili nisi tu, ti bi ispustio tu energiju. Ali zato što si ti toliko jak i toliko to možeš da radiš. Njih možda bude i 50 oko tebe.
Razumeš? Znači 100, 200, 1000, nema veze koliko je. To na tebe ništa ne utiče. Jer oni ništa od tebe ne uzimaju. To je kao kad bi ja išao sad i konstantno, mislim možda glupo malo reći, ali konstantno recimo malo sagne se pa serem. Malo sagne se pa kakim. I ono neko ide i samo to skuplja. Jer on meni nešto radi, nešto loše možda. Da, ne, razumijem to uopšte nema ničeg ličnog. Nego te samo ti to radiš i oni samo dođu. Ko pčela na cvet. Jeste. Samo... Kao cveće za sunce. Sunce ono ide pa ide. Sad da li će tu cvet da raste i da to pokupi to sunce, ono svakako sija. To je slično s ljudima. Da li smatraš da se to dešava isto u fizičkoj stvarnosti? Da postoji isto ti neki entiteti, pošto mi to sad o čemu pričaš zvuči na neverovatno sličnu situaciju kao što neki ljudi imaju u fizičkom svetu. Kada jednostavno sve vide da je nekako sranje i kada upadnu tu u negativnost i konstantno projektuju tu negativnost na svet oko sebi, doslovno svet vide na jedan izopačen način. Da li misliš da postoji isto ta neka bića, uslovno rečeno, koja mogu da se hrane iz našeg energetskog naboja u fizičkom svetu? Pa, definitivno, ako kažemo biće, da li to znači samosvesno, nezavisno biće od nas? Bravo, to treba dobro definisati. Znači, ako znači samostalno, nezavisno biće od nas, onda je odgovor ne, iz moje perspektive. Ali znam zato za sigurno za nešto slično tome, a to je da čovjek u stvari sa svojim umom, on pravi mnoga bića koja su jako, kako da kažem, zavisna od njegovog uma. Zavisna od emocija, recimo, njegovih. Ima ljudi koji su, recimo, jako dugo vremena su, recimo, ljuti, besni. I oni to drže u sebi konstantno. Ono što je se desilo, dešava se vrlo često da se razvije određeni, može čak da bude i glas u čoveku samome, ili nagon, koji ga tera da bude agresivan, ili ga tera da se dere, da viče, ili ga tera da izrazi tu emociju što on osjeća. Pošto je emocija u stvari gorivo za tako neko biće koje napravi čovjek u samom sebi. Kad ljudi kažu zaposeo ga demon, recimo, ili tako nešto. Ja bih sad hteo da kažem možda nešto na tu foru, pošto se ti dohvatio toga, da bića koje čovjek zove demon, takva bića stvarno postoje, ali ta bića nisu tamo. Znači, takva bića čovjek proizvodi u svom sopstvenom polju uticaja. Možemo nazvati svom energetskom polju ili svom umnom polju ili svom emotivnom polju, kako god, ali oko njega samoga. Ono što se dešava je da kroz navike određene, kroz nerazumevanje određeno, kroz jako teške situacije koje čovjek prima zaista lično, doslovno, desi se to da čovjek sam sebe, recimo, krene da krivi. Ja sam kriv ono, i onda šta se desi? Onda se desi da se razvije ta navika, da čovjek čak i kad to ne kaže, da on to čuje u svojoj glavi, u umu. Da um kaže, ja sam kriv. Um ne kaže ti si kriv, on kaže ja sam kriv, a ja mislim da to ja govorim. Takva bića postoje i takva bića je nešto što bi ljudi nazvali đavolčićima, demonima i ne znam nije šta. Znači, ta bića su stvorena sa takvom vrstom energije i ona rade ono što su, to je kao kad bi ja sam napravio neki algoritam ili veštačku inteligenciju i rekao je ovo da radiš. I ona to radi. Razumeš, znači ona će to da radi, nema veze da li će to nju da uništi ili neće to da uništi. Ja sam tebe programirao da ti to radiš i ti to radiš. Demonski algoritam, bukvalno. Tako je, ali to je to. Da, mislim, u poređenju s ovim svetom, sa kompjuterskim svetom. Znači čovjek jednostavno, on proizvodi i pravi ta bića i poneki put on toliko može energije i pažnje da utroši tako nešto, da prosto, kako da kažem, da prosto on misli da stvarno ima neko drugi sem njega tu. Da on osjeti prisustvo toga, da on vidi da se stvari pomeraju, da razumeš, znači da on, i interesantna stvar, da vrlo često samo on to vidi, pa čekaj kako je to moguće, druže moj. Da samo ti to imaš to iskustvo, da ti to samo osjetiš, da od 99% stvari, da od 100% stvari koje ti vidiš od toga, 0,01% stvari možda neko drugi da opazi. Pa valjda bi trebao isto tako neko drugi da opaže koji ti. A šta ako opazi istu stvar? Pa ako opazi istu stvar, šta onda to znači? Sad mi neko rekao, aha, vidiš, znači to je ipak nešto drugo. Fora je u tome što čovjek je toliko nesvestan, ne kažem svaki čovjek, ali
mnogi ljudi su toliko nesvesni svojih sopstvenih sile i energije što oni mogu da urade, da im je potrebno da naprave nešto drugo, da to nešto drugo može da urade jer oni ne mogu. To je kao kad bi čovjek sam napravio algoritam, veštačnu inteligenciju koja ultra brzo može da razmišlja, da skuplja podatke, on kaže pa ovo čovjek nikad ne može da uradi. I on kaže, ovo je drugo biće, ovo nisam ja. Ali ja sam ga napravio. Ali to nisam ja, to je nešto drugo. I on kaže, tebi jeste, ja sam nešto drugo. I on komunicira s tobom, i on tebi vadi neke podatke i svašta nešto priča sa tobom, razumeš? I ti kažeš, čoveče, imam dokaze, jebote, evo tu je to, razumeš? I onda ja dođem i kažem, ok, ili ti, ili kogod, aj sedi tu, ok. I šta ti on sad govori i on meni priča, šta on priča, on se fokusira, on je sad razvio tu ličnost, on je sam dao ličnost, to mi to sad priča. I ja sad kažem, možeš li da se setiš nečeg prelepog, nečeg divnog, nema veze šta je god u pitanju. I ti se setiš nečeg lepog. I mi 5 minuta pričamo o lepim stvarima. I on mi kaže, dobro, ali on meni priča, ja kažem, dobro, pusti njega na kom priča šta god on će. Ali priča sa mnom, znaš. I on uspe tih par minuta i ono, bude lepa atmosfera, sve ekstra. I ja njega pitam, dok smo mi pričali o tome, šta je on radio? Pa kaže, ne znam. Nije bio tu. To mi se dešavali su mi se takvi razgovori. Da, misliš kao taj demon kog on navodno ima, odjedan put je nestao kad on krenuo da razmišlja o lepim stvarima. Tako je. Znači, razmišljanje o lepim stvarima je usmeravanje sebe na to nešto što mi volimo. Nema veze da li je to lepo, šta god da je u pitanju, nema veze šta je. Ali zato što čovjek jednostavno, ima neki ljudi koji toliko smatraju sebe da su slabi, da im je potrebno da naprave nešto što je jače od njih da ih zaštiti. To se vrlo često dešava, to sam ja mnogo puta video. Ja znam, recimo, imao je jedan čovjek, neću sada kažem ko, ali na Rtnju, koji je učio decu, mislim, on je jako poznat, inače, koji je učio decu kako da se bore u astralu protiv negativnih entiteta. Da ih oni zatvore neki krug sreće i onda ti negativni entiteti pate unutra i na kraju ih unište tako. Malu decu koja mogu da se projektuju, znači lupam 10 do 15 godina. I on meni priča to i on se meni hvali za to. Znači, neverovatan nivo nesvesnosti, znači potpunog neznanja o sebi i šta se dešava i ti to učiš nekog drugog o tome ko ne zna šta je to, tebe pita jer ti veruje i ti mu prenosiš to. I tako nastaje nešto što se zove tradicija. Da će on posle isto tako da radi, on posle isto tako da radi. Često, retko, ajde da kažemo često, ali često se desi da neko dođe i prekine taj lanac. Da kaže, dobro, ajde ću probati na drugačiji neki način. I obično takvi ljudi se zapravo i osveste vezano za pravu prirodu čovekovu, prirodu stvari onakvi kakvi jesu. Znači da nema nikakve sile koja može da utiče na nas, sam na ono što mi jesmo van nas samih. Znači može da utiče na ovo telo nešto, ali na mene to nema šanse. Pogotovo ne na moje misli, na unutrašnji svijet, na emocije i ostale stvari. To ih ja izazivam unutar sebe. Čovjek kad samo prihvati da on to može, ne mora da znači da on govori sad o sebi da je moćan. To je neverovatan kvantni skok u stvari. Da ti vidiš da u stvari to nije baš onako kako si ti mislio da je. Što sam te pitao, da. Kada dve različite osobe vide istog entiteta, da. To sam te pitao kao šta onda to znači? Znaš kao, misliš, šta znači? Misliš da li to znači da to stvarno ima tamo nešto drugo? Pa ne, ali kao zanimljivo da su dve potpuno različite percepcije vidjeli istu stvar. Kao, da li ti se nekada to desilo? Ako svi mi kreiramo sve te neke stvari, to onda bude vrlo lična u stvari stvar. Jeste, to često jeste. Ali šta ako dve odvojene percepcije vide istu stvar? To je dobro pitanje, zato što je to sama definicija onog što čovjek zove realnost. Znači, ako ja nešto vidim i doživim, i ako ti to doživiš, mi to kažemo, to je sve stvarno. Da. Pa zanima me kao baš i u ovom kontekstu suptilnih iskustava. To je dobro. To vrlo često može da se desi i jeste tako. Znači, kako da kažem, po meni to apsolutno, ako je to nešto izunutra, znači da je to nešto izunutra i da jedan čovjek i drugi čovjek vide to, pa to onda definitivno njegova projekcija, on to projektuje i ovaj drugi to vidi. Razumeš, znači to je kao kad bi ja sad uzeo projektor i ja projektujem neki film i to gledamo. Je li to tamo nešto stvarno što mi to gledamo? To su slike na zidu koje sam ja uključio i projektovao, razumeš? Ali sad ima ljudi koji ne znaju da to rade. Postoje bića koja, kako da kažem, nisu ovoliko gusto telesno kao što smo mi i u jednom određenom, ne mogu da kažem stanju, ali ja mislim u milosti tih bića, ako hoće da nam se pokažu, to je onda moguće. Nije često
100% tako, ali zato što je potrebno da čovjek ipak ima određeni nivo samosvesti i slobode u samom sebi što se tiče mogućnosti da kaže sebi dobro, ovo je moguće. Bez obzira koliko god tamo neko drugi teo da nam se pokaže, vrlo često to je blokada, ali ako postoje uslovi za to, to je može da se desi. I to definitivno postoji. Ali da ti naiđeš na biće koje će tebi nešto loše da kaže, ili da ti preti, ili da te nešto, da te gnjavi, ili da te kini, bilo šta loše da doživiš od tog nekog tamo drugog bića, da to nisi ti, a da je to suptilno biće, to nema šanse da se desi. Razlog tome je zato što to biće, da bi ono moglo tebi da se pokaže, da se to predstavi, ono zna kroz šta je ono moralo da prođe i kroz šta ti mora da prođeš. I da bi ono to sad uzelo, kako da kažem, da bi postojala verovatnoća da ćeš ti loše da pomisliš nešto o tom biću, ono to nikad neće da rizikuje. Zato su ti susreti jako, oni nisu česti. Jer prava bića koja su sama za sebe, kao što smo ja i ti, gledajući još uvijek samo individualno, ne pričamo sad o nečemu višem, ako je individualno tamo neko biće, ono neće da rizikuje čovjekov bes i gnev. On neće da rizikuje takvu moć da to bude usmjereno u njegovom smeru u destruktivnom smislu, čovječe. Znači, šta je to? Znači, razlog što nam se još po znacima navoda vanzemaljci nisu globalno onako pokazali. Razumeš? Znači, vanzemaljci u smislu sad da dolaze sa neke druge planete, znači to ja nisam iz te priče. Ali da dolaze sa nekog drugog mesta na ovoj zemaljskoj našoj ravni, to je nešto drugo već u pitanju. Što nas se nisu pokazali, pa na primjer, ne znam nija, što nas se nisu pokazali, pa možda zato što nas se plaše, ono. Da, mi smo zajebani. Mislim u smislu ono, vrlo smo moćni, vrlo smo reaktivni i vrlo smo nepredvidivi. Jeste. Često sam nas učili da je obrnuto od toga. Ali ja ne bih rekao da je obrnuto od toga. Volio bih samo da zaokružimo priču ovog mračnog astrala, jer mislim da je jako bitna, evo recimo posebno za sve ljude koji su možda ostili nešto dok si pričao o tome. Da. Šta je to što utiče na to da ljudi, ti koji mnogo vremena provode u tom nižem astralu, inkvrcne? A kako dođe do promjene? Kako da dođe u stvari do promjene i kako mogu, pošto krenuli smo da pričamo, znači da nivo svesnosti određuje nivo vantelesnog iskustva koje možeš da imaš, pa smo krenuli bili od nižeg astrala, pa da li bi samo tu mogao eventualno da zaokružiš tu priču i gde čovjek ide nakon tog nižeg astrala kada osvesti da je u njemu na osnovu tvog ličnog iskustva? Ok, evo moj primjer, imam primjer, znači dobro, to sam ti već pričao u prošloj emisiji što se tiče dede, to sam pričao, mogu da kažem drugi neki primjer. Imala je jedna devojka koju sam upoznao. Dobro, ja sad ovo pričam kao moje lično iskustvo. Jasno. Ništa drugo, znači to je to. Upoznao sam u nižem astralu, bio sam pozvan u niži astral od strane također nekih bića koje poznajem, da im pomognem. I sada ne ulazim u to šta i kako, uglavnom oni su hteli su neke moći u toj sferi, razumiješ, i onda su naleteli su na neko biće oni su mislili da oni mogu da uzmu nešto odatle i da odu i da to iskoriste, ali međutim naleteli su na biće koje je jako moćno i koje u suštini nisu znali ni šta je ni ko, ali su vidjeli da je krenulo za njima da ih juri i da ne mogu da mu pobegnu lako. I onda su krenuli mene da dozivaju. I onda sam se ja tu pojavio, ajde da kažemo, dok sam još radio takve stvari. I video sam ta 4 moja prijatelja i prijateljice kako beže, silaze iz te neke stepenice, ja sam se tu pojavio i video sam kako ih juri. Samo izvini, jesu oni bili preminuli ili su bili živi? Oni su fizički su mrtvi, drugim reći fizički telo nemaju, oni su mrtvi, ali mladi su bili. I tamo su se oni skontali, upoznali, nastavili da žive kao što su živeli i ovdje, razumeš, međutim sve više i više povećavaju te uloge, razumeš, i onda kad su došli do toga da su sad oni hoće da budu moćniji, ali neće oni da budu moćni od njih sami, oni će sad uzmu nešto od nekog drugog, a tako su i ovdje radili, razumeš, i sad šta se dešava, sad su naleteli jak cvrc. Naleteli su na jednu silu gdje su oni mislili da ih nešto juri i ta devojka nosila neki ranac i na tom rancu je bila neka, ne mogu da kažem brošura ili neki medaljon ili šta je već bio. I ja kad sam video to, ja sam video da je to u stvari, to je neko biće koje se prerušilo u tu torbu i taj medaljon. I kad sam ja video to biće vidjelo mene i ono se pojavilo iz toga, izašlo je bukvalno. I to je bila neka ženska, pa ne znam sad ja lupam, ali 15 godina neka bude, sa prekrivenom kosom, bukvalno slično kao iz kruga. Ali vidjele su oči, upale oči načisto i samo se vide svetle tačkice unutra bukvalno. Znači jako nezgodno izgleda, ali još i nezgodni osjećaj. Osjećaj je jako bodljikav, znači kao da hiljade i hiljade iglicate, konstantno te, kako se zove,
bocka i prilaziti. To ne možeš da izdržiš, to je jako iskustvo. Međutim, sreća kako se zove, pa ja sam se nosio sa tim iskustvima jako puno i onda znam kako da se postavim. U smislu, to što bocka moju formu, ja se ne postovećujem sa tom mojom formom, jer ona možda bude uništena, ja odmah stvorim. Znaš, znači, ako mi sad neko ugrozi formu, što volim me dupam, što ti radiš šta god hoćeš, se pojavim opet, razumiješ. I kad su mi došli u susret jedno kod drugog, ovo četvoro su se zamrzli kao da je neko sad fotografisao i to su oni stali tako u mesto. Kao frame, da. Jeste. Razlog tome je bio zato što kad ta devojka postane svesna, pošto ona je bukvalno spavala u nižem astralu, ali kad ona postane svesna, njena emotivna energija, ne znam kako drugačije to da nazovem. To je koja je jurila njih. Jeste. Aha, dobro. Njena energija je toliko jaka da ništa u njenom prostoru sem nje same ne može da se kreće. Sve je zamrznuto, kao da ona popuni prostor sa sobom i svi stoje u mjestu i ona može da se kreće. Međutim, ona kad je videla mene, ja koji sam suptilniji od nje bio u smislu da ne shvatam ništa za ozbiljno, niti shvatam tu formu za ozbiljno, onda mogu da prolazim kroz predmete, kroz šta god hoću, ja onda kroz to njeno polje također mogu da prolazim, to da ne ulazim sad u to, ali to ja nisam naučio, to sam ja skontao da se to tako dešava. Ona kad je pogledala u mene, ja sam osjetio kako se zove taj napad od nje. Znači to nije napad da ona sa tebe gađa sa nečim, nego taj njen pogled projektuje njenu silu, njenu energiju i to je takozvani napad u astralu kad te neko napadne, znači to je tako prisustvo paralizirajuće, zato oni nisu mogli da se pomere. I kad je ona vidjela da to ne funkcioniše na meni, kad sam nju pogledao i kako da kažem, i pitao nju ko si ti, razumeš? Kad je ona vidjela da ja mogu da pričam, pošto niko nikad ne može da priča o tom prisustvu, razumeš? Ona je krenula meni da šalje neverovatnom brzinom neke slike i to je bukvalno kao da ulazi u tebe informacije, ko na flash na kompjuter, tolikom brzinom dolazi. Da ja vidim šta se tu dešava i to je pljuštalo, njen prošli život, šta je tu bilo, kako ona doživljavala i emocije, 99% emocije, da jebote ne možeš da izdržiš to lako, razumeš? I da sam ja to zaustavio i rekao, razumem te. I ona nije mogla da veruje da ja pod broj 1 to izdržavam i da ja to mogu da razumem. I šta je se desilo? Ona uglavnom, da ne dužim priču, uglavnom doživala je traumatično iskustvo dok je bila dete i umrla je sa tim rancem i je umrla na sebi. Udavila se u reci, ja mislim da je to bilo. Ne, nesreća ili u reci, nešto tako je bilo. A uglavnom nesreću je neko doživjela i umrla je sa tim rancem. I volila je jako, taj ranac je neki medaljon imala na tom rancu i zato se poistovetila toliko sa tim predmetom, jebenim, razumeš. Uglavnom nebitno, traumatično iskustvo gdje je ona u jednom trenutku saznala da je ona mrtva, razumeš. Međutim, nije mogla se pomiriti sa tim. I tad se dešava da bića postaje izuzetno jaka u niskom astralu, kad skontaju da su mrtvi, ali ne mogu da se pomire sa tim. Jeste, imaju otpor i onda je to suptilna sila mnogo jaka koja je, kako da kažem, koja je izuzetno i teško izdrživa za bilo koje biće, razumeš? Nijedno biće ne može da opstane sem ljudskog bića, tome ona jednostavno sve dezintegriše ostalo. I ja to kad sam video, da ne duži, sad uglavnom krenuo sam da pričam sa njom, bukvalno sam razmenili 2-3 reči, gdje sam ja vidio da u stvari ona je čoveče, to je možda bio i jedan od razloga kako je život čudna stvar. Ona je uglavnom umrla u to neko mesto, blizu mesta gdje sam ja živio fizički u Ivanjicu, neko mesto koje se zove Crnjevo, razumeš. Poslije sam ja našao i to stvarno postoji to, razumeš. Uglavnom, ona je meni pokazala to i kad je ona vidjela da ima neku konekciju sa mnom, da sam ja, moje telo je blizu toga, moj život je blizu njenog bio, sad to je bilo davno, razumeš. Ona je nekako htjela sad da meni sve kaže ono što nikom nije mogla da kaže, jer to ona dugo drži i onda bilo ko da najde ti samo hoćeš da se oslobodiš toga. I zato što sam ja to doživio dosta puta, ja sam to znao šta da radim, da bukvalno ne radiš ništa. Samo se pustiš da to prolazi kroz tebe, jer njoj je potrebno da to prođe kroz nekoga, da ona vidi da neko drži pažnju na tome. I kad se to sve izdešavalo, ja sam onda, pošto sam u to doba eksperimentisao sa osjećajem ljubavnosti, ja sam onda setio se kako je to voleti, bukvalno pozvao taj osjećaj ljubavi i kad sam ja to uradio, dok ti gledaš u nekoga, to je vrlo često i ovdje, primjer, ali u suptilnim svetovima je to na milion puta, kad ti ostvarite pogled očima ili osjećaš da te nešto gleda, ono što ti osjećaš, to počinje da osjeća i to biće tamo. I to je jako nekako isceljujuća stvar. Zato što... Se nama dvojici često dešava. Jel tako? Mislim, bar s moje strane, eto, mogu da kažem. Da. Mislim, hvala ti što to kažeš, zato što ne želim nije da kažem da je samo s moje strane, tako da dobro. Drago mi je, da, okej, da. Uglavnom,
taj osjećaj kad sam ja osjetio i ona ga je osjetila i normalno ono što se desilo, ona je krenula da plače, ja nekako mi je bilo žao, razumeš, ali kad ti osjetiš da ti je žao, onda i ona to osjeti. I onda ti samo treba da bukvalno da budeš toliko svestan da ti ostaneš samo u ljubavi, razumeš, i to je topilo. To se sve dešava jako brzo, ovo sve što ti ja pričam se desilo u 15 sekundi. Znači, to je sve ali to je toliko napakovano. Napakovano je dosta da ti 15 sekundi ne možeš da pričaš za 2 sata, razumeš. I onda ona je uglavnom, nebitno, ona je uglavnom nestala tu, da ne ulazim sad u detalje, ali ona je nestala, jer je nekako dozvolio sam je da doživi nešto što je htjela na određeni način na koji je ona htjela da doživi, razumeš. Njoj je trebao neko drugi, a nije dozvoljavala, nije htjela ona nikog drugog da napravi, nego je, kako da kažem, i ti majmuni tu što su to došli, oni su joj pomogli ne znajući to. Mislim, to svoj život uradi, razumeš. I uglavnom ona je nestala, razumeš, i posle se pojavila i zahvalila se i njima, razumeš, i oni nisu mogli da veruju što se dešava, jer oni ti likovi ili likuša, oni ne znaju da su oni mrtvi i dalje. I ti njima ne možeš da objasniš to. I oni kad nalete na neku silu koju zna gde se nalazi, ali je ljuto, to je za njih previše. Oni su na nižem nivou svesti, bez obzira što su na istom mjestu, razumeš, to je to. Uglavnom, završilo je se kako se završilo i što sam ja krenuo da pričam? Pitanje je bilo da li biće iz nižeg astrala kako zapravo mogu da prekinu da budu u nižem astralu, da li mora da se neki taj kao božanska intervencija u smislu kao nekog višeg bića koje se spusti u niži astral kao blagoslov tim nekim bićima i da li mogu to da urade sami? Oni to u stvari jedino i mogu sami da urade, a ako im neko pruži po znacima navoda neku pomoć, to je uvek samo, to je kao kad bi recimo ti meni došao i rekao reci mi što te muči. To je ta pomoć. Jer niko ih ne pita tu šta te muči. A oni neće sami sebe da pitaju. I onda kad ih ti pitaš kao kako si mi pomogao, misliš šta si ti tu pomogao? Jesam ja nešto kao tu, ne znam, nije neke moći, neko svetlo. Mogu se neko koji ih je pitao. Pa to je ta pomoć. Pokušam ti kažem kolika je ta pomoć, znači ovo licna. Znači oni sami to moraju da urade, ali fora je u tome što su oni toliko tvrdoglavi da su stavili uslove da se to desi. Oni kažu mora na ovakav način. Da, opet je moć u nama. Tako je, znači oni sami to mogu da urade i vrlo često, mislim, velika većina tih ljudi ili bića koja su dole, oni se sami izvuku iz tog stanja. Zato što to stanje im se konstantno pokazuje, kako da kažem, oni recimo ja i ti smo u nižem astralu i mi sad zlopatimo se tamo, a mi ne znamo, mi mislimo da to je normalan život. I u jednom trenutku ja tebe više ne primećujem, ne vidim te. Jer ako gdje je otišao ovaj čovjek, šta se s njim desilo, odem pitam neke druge ljude, niko ne zna šta je bilo. I ja sad krećem da zamišljam šta se tebi desilo, ja naravno zamišljam sve najgore, jer tako sam ja navikao. Međutim, desi mi se, kako se zove, misao, da možda si ti otišao na neko drugo mjesto da je tebi lepše. Ja sad, to vari se u meni 10-15 dana, mjesec dana. Ako je on otišao, ću i ja da odem. I onda ti sad polako počinješ da prebacuješ svoje misli to da možda ipak ima nešto bolje od ovoga. Možda je promjena moguća. Svataš, i postepeno i jedna stvar vodi drugo, jedna drugo, da ti u suštini sam možeš da se izvučeš odatle. Ali kad čovjek već dođe u tu situaciju sam po sebi, za njega specifično nije lako se izvući. Ali za mene i tebe kad mi pričamo to je ovako. Nego čak i kad bi mi sišli dole, kažemo ovdje, ja uradim ovako, pap, i mi smo sad u nižem astralu. I ovdje sad neko tu sedi, neka likuša svira ove klavir ovako. I ona svira te klavir. I ona kaže, vi pričate. I ona svira klavir. I mi pričamo i ona nas ništa ne sluša, šta nju boli dupe što mi pričamo. I ona nas postavi pitanje, a šta ti misliš o ovome? I ti kažeš šta ti misliš o ovome. Kaže, aha, pa dobro, nije to loše mišljenje. Boli nju dupe što ti pričaš. Znači, njima anđeo da se spusti sa neba. Oni ako nisu spremni, ako se oni sami ne zapitaju, džaba. Koliko puta sam uzeo i izvukao nekog iz tog stanja, pokažeš mu čuda i lepote i ovo međutim oni se uplaše toga. Jako podsjeća na fizički svet, brate. Sad ti uzmeš nekog kom jako dugo patio i daš mu sve, daš mu i novac i daš mu i omogućiš mu da mu pozna svoju ljubav i sve, ali međutim to se jako brzo i naglo njima dešava, a oni su zadržali svoje navike, oni nisu promenili ništa. Ljudi neće se odreknuti svoje patnje. Pa to ti je to. Ima ljudi bukvalno, oni smatraju da su oni ta patnja i ako im to oduzmeš, ko su onda oni, razumiješ? Kako polako privodimo ovu našu divnu razmenu kraju?
Imam sad ono da odemo malo iz nižeg u neki malo viši domen. Podelio si sa mnom, zapravo pitanje se odnosilo na to koji je bio krajnji svet do kog si je došao, a da u njemu uopšte ima smisla pričati u kontekstu razgovora. I prošli put si podelio onu priču kada si naišao bio na onu prelepu situaciju, na ono žensko biće jedno koje je kreiralo. Da li je to bio jedan od tih maksimuma, otprilike u kom ima smisla govoriti? Da. I da li bi možda podelio to iskustvo s publikom zato što je priča prelepa? Pa dobro, da. Drago mi je da ti se svidjelo, to pravo da ti kažem. Kad sam podelio sa tobom, video sam da si se oduševio i onda sam, kako se zove, napravio jedan live na sličnu temu da sam pomenuo taj primjer. A volio bi sada, ako dozvoliš, mogu i da... Apsolutno, da, zato što mislim da je divna priča. To bi bilo jako lepo. Ok, da stavimo u kontekst. Znači, ja sam... pa možemo da kažemo, dobro. Znači, ja sam hteo da doživim nešto jako lepo i sama ta želja da ja doživim nešto jako lepo je omogućila da ja u stvari uplovim u vantelesno iskustvo, da kažemo, takve prirode. Šta se dešava? Dešava se to da, ajde da kažemo, taj neki proces. Znači, ja odem da spavam, probudim se ujutru, meditiram, vratim se da odspavam jedno pola sata, sat vremena i u tih pola sata, sat vremena ovako nešto se desi što ću sada ispričati, naravno. Znači, nalazim se u astralnom svetu. Kako to izgleda? To izgleda nešto, kako mogu da opišem, liči jako na mesto gde se moja kuća nalazi, znači sad trenutno u Novom Sadu inače. Ja mogu da izađem kroz prozor, mogu da izađem kroz zid, mogu da izađem kroz vrata, kroz šta god hoću. Okrenem se, pogledam, ja spavam tu gde ja spavam. Znači, na mom krevetu. Ja kad izletim kroz prozor, svet je blistav, prelep, dan je. Znači, neverovatna lepota, znači, prosto se osjeća svežina tog nekog astralnog vetra. Znači, reka je toliko velika, zemlja je toliko velika, drveće su toliko velika da se moje telo se osjeća malim, ali ja se osjećam toliko zadovoljnim da se ja nalazim u tako nečemu velikom. Dešava se to da u jednom trenutku ja se nalazim na takvom mestu gde, kako bi to mogao da kažem? Pa okej, nalazi se na mestu gde mi je osjećaj još lepši nego što je bio prethodno. Taj divan, prelep osjećaj me dovodi do zaključka i pokazuje mi da se ja u stvari nalazim u nekom svetu koji možemo da kažemo da je viši astral, zato što po tome je najveći parametar koliko se ti lepo osjećaš. Koliko si ti svestan sve te lepote, uživaš u tome i nema podele između te lepote i tebe. Znači, bukvalno malte ne kao da si ti taj ambijent ceo. To je takav divan osjećaj iz kojeg ti niti želiš da menjaš nešto, niti želiš da izlaziš, želiš samo da pustiš da se dešava šta god da se dešava. Potpuno se gubi bilo kakva želja za upravljanjem, kontrolom ili stvaranjem bilo kakve vrste. Jer to je toliko divno sve tu da u stvari ne želiš da se trudiš, da gubiš iz vida tu divnoću. Sa moje leve strane nalazi se jedna ženska malo dalje od mene gde ja vidim da ona dok hoda, da li ona pleše ili peva ili kao da crta, ona po vazduhu nešto radi i kako ona radi tako se sve oko nje stvara. Znači staza ispred nje, drveće, cveće, znači da li su bile životinjice u vazduhu, leptiri, znači to je prelepo. Ona hoda i sve se stvara ispred nje. A šta je pre toga ispred nje ja ni ne vidim zato što je ona bukvalno granica tog sveta koja vidim, ona širi taj svet, tako sa moje leve strane. Sa desne strane, znači, reka lebdi, znači ona kao kad bi sad zamislili reku, kako tok reke kako ide, podignite 20, 30, 40 metara odatle i ona ide nekim nevidljivim svojim tokom po vazduhu. I tako izgleda recimo reka. I to je prelep ambijent, ali taj osjećaj kad ti to vidiš. Jer u tom ambijentu, u višem astralu, u toj svesnosti, sve što vidiš ti imaš osjećaj kao da ti to i dodiruješ. Kada je tvoj vid ujedno i čulo dodira. I to je tako jedan lep, divan osjećaj da prosto je greota da ne može ovdje na neki sličan način tako nešto se doživi. To bi svima jako preporučio viši astral obavezno. Znači, ako oni budete imali neku priliku, to je onako iznad raja mesto, malte ne, ko raj.
od te vode koja se kreće u tako jako čudnom smeru, divnom smeru, da li se izdvaja ili ja primećujem kao jedna barica da se odvaja od toga i dolazi ovako ispred mene i vijuga ovako ispred mene. Znači u nekim nedefinisanim pokretima, nedefinisanim kretanjima, ali ja vidim da je ta barica neko biće, ono je svesno, isto kao što sam ja svestan i ono hoće da komunicira sa mnom. Međutim, kako da ti komuniciraš i zašto bi ti uopšte komunicirao, razumeš? Pa komunicirao bi zato što sam ja se pitao šta, na primjer, ne znam nija, šta to ima iznad višeg astrala. Znači, ja hoću da iskusim nešto što je više od toga što ja imam tu. I sad neko bi rekao, čoče, kako si ti pohlepan što ne uživaš. Ali fora je u tome da samo to uživanje je ekspanzivno stanje koje ište da budeš sve više i više prošireno. Znači, ti si u miru, ali ti želiš taj mir da proširuješ sve više i više. To je zadnja finalna nekako želja. Ko da pusti život da ti kaže, uživa, da vidimo kako najviše mogu da uživam. I on ti pokazuje to. Ispred mene se stvara, odnosno od te barice, pokazuje se jedna, kako bi to mogao da nazovem, pa kao recimo površina vode, jedna površina vode se stvara ispred mene, možda metar ispred mene, od te barice, gde malo vijuga površina i onda se jako se smiri i toliko se smiri da bukvalno reflektuje moj odraz, kao staklo. I ja vidim svoj izgled. I malo, taj izgled je onako, kako da kažem, malo smešan, mogu da kažem, malo s afro frizurom, malo ćela, malo onako, ali to vidim ja. Ja vidim to neko biće, pošto nema oblik, on uzima moj oblik i sad će tako da komunicira sa mnom, razumeš? To je dobro pitanje, ali ličiš na sebe u tom višom astralu? Ovako fizički? Da. Pa ako bi se pogledao, ličim i onda sve što više gledam, sve se više menjam. Aha. Okay. Nekako se u početku ličiš i onda krećeš da se menjaš. Da li zato što ti nosiš sa sobom pretpostavku tog tela, naš naviku u stvari, i onda kad ti to vidiš, ono to kreće da se menja, već po osjećaju ili šta god. Dobro. Ja pogledam kako se zove to, vidim nekome gleda sa te druge strane. I ja se sad smejem ovako i on se smeje, razumiješ? I šta sad? Ja sad hoću nešto da kažem, ili šta ja da kažem tu? Ja uživam u svemu tome. Šta radi to biće? Pošto ono sad, ja osjećam nekako to je komunikacija, to nije ni komunikacija, to više ja osjećam šta ono osjeća i mene sad interesuje kako će on to da meni prikaže taj njegov osjećaj. Kao recimo ja znam šta ja sad osjećam, ali šta ću ja tebi da kažem da bi ja to tebi preneo. I on meni sad kaže, ti kaže, on meni šara po toj prošlosti, ti kaže hoćeš sad nešto da, šta mi on kaže, da ti si nešto hteo, kao šta si ti hteo, ja kao šta sam ja hteo i on sad vadi iz moje prošlosti to, ja osjećam kako smo se mi povezali i on sad kao da, kako da bi to opisao, kao bukvalno prstima da ide i po mojoj memoriji vadi i gleda šta mu interesantno ovako. I sad on to radi izuzetno brzo i svesno, razumeš. Kaže, aha, šta je ovdje? Pa kaže, ti si imao si želju da vidiš šta je iznad višeg astrala. Da ti vidiš šta je iznad ovog ovdje, da saznaš u sebi ko si ti, kao. Ja se smijem, ja rekao, ko sam ja, znaš. I on kao smeje se meni, kao ko si ti. Kao ja sad, i on mi se zajebavamo, mi se smijemo jedno drugom, tako ono. I on meni kaže, pa ima jedna fora da možda saznaš stvarno šta je van ovoga ovdje. Ja kažem, stvarno? Kaže, da, ali to je tehnika jedna. Ja kažem, koja tehnika, čoče, daj, ono nema zde šta je. Pošto vi ste u takvom, što ja to prihvatam. Tako je dobro raspoloženje, da šta god da vam tako neko biće kaže, koje je tako blistavo i fenomenalno, jednostavno, što ne prihvatiti to? Želiš ti to, ti želiš iskustvo neko. I on kaže, ono što moraš da uradiš je, ti moraš da ostaviš sebe ovdje i onda te ja vodi na mjesto gdje ćeš ti da vidiš šta ima van ovoga. Ja rekao, ne razumem kako to misliš da ostavim samog sebe ovdje. Znači ja samog sebe moram da ostavim ovdje, pa kao da, on kaže da. Pa kaže, jel hoćeš? On meni kaže, pa ja rekao, hoću, ajde, mislim, ne znam kako, ništa si ti ne brini. I on kao krene sa mnom tu da priča i on meni priča kao stvarno ima neka tehnika. Međutim, šta se dešava? Ja kako gledam ovako, sad ako može da se zamisli, ja ovako krećem kao polako vid da mi ide iza ovako mene tu. Ja vidim svoj potiljak i vidim svoje telo kako pričam sa njim i taj ambijent i onu likuš u daljini i ja vidim to gledalo kao ispred mene koje priča sa mnom. I ja se odmačim i sve ovako vidim odozgo iz te perspektive malo sa strane kako ja pričam sa njim. I ja kad pogledam u njih, ja imam osjećaj, znači šta on priča, šta on hoće, isto, ja sve razumem šta se dešava u potpunosti i njihove misije, osjećanje i sve. Ali taj lik
On priča nešto, on radi bez da ja nešto tu učestvujem. Znači, kao da sam se ja odvojio od sebe i od celog tog sveta i ja to posmatram sa strane. To je nevjerovatno, to nije čak ni osjećaj, to je kao neki spokoj, ne mogu da ti opišem, kao da si oslobođen si od odgovornosti, od ogromnog tereta postojanja, kao. Prosto nevjerovatno. Da ti nešto treba da uradiš, da ti moraš da upravljaš, znaš kako ćeš ti nešto da kažeš, šta ćeš da uradiš. Prosto, znači, percepcija koja je van tog postojanja, oni mene ne vide. Znači, ja sam u najviše mogućem tom astralu koji sam ja doživeo i oni mene ne vide. Razumeš? I ja dolazim i konstantno dolazi razumevanja, ali on meni to priča sve. Kaže i ti sada, kaže on mi ali interesantna stvar, on meni priča u sadašnjem trenutku, on priča to mom liku, ja gledam odozgo. Kaže i ti sad razumeš da u stvari ti ništa ni ne radiš, kaže. Sve se dešava, kaže, samo od sebe. Da, stvarno se dešava. Sve se dešava, a ja kažem, pa jeste stvarno. Kaže, stvarno se dešava, ja kao to razumem, a ja to gledam sa strane sve. Znaš, to nije da su to dve percepcije. Ja imam tu percepciju koja obuhvata sve njihove. I ja razumem šta se dešava. I on meni govori, to je tako, jel sad razumeš? I ja kažem, ja razumem. Gledam, to, pa ja ne znam da li to možda minut trajalo. I šta se dešava? Dešava se to da se ta slika ili to prisustvo, da se polako vraća u tu formu i on mene gleda ovako i pitam, jel sad razumeš? Ja ne mogu da odgovorim ništa. Jer ja razumem, ali ja kad kažem ja razumem, ja vidim da to ovo telo radi ovdje. I ja kažem ja razumem, ali ja kako da ti opišem, ja uopšte to nisam ni hteo da kažem. Ja pustam da se samo od sebe sve dešava. Znači, da uopšte ne moram da razmišljam ni o čemu, ne moram da želim ništa. Sve se dešava samo od sebe. Znači, bukvalno, jer meni je bila problematika da ja tu shvatim, pa čekaj, ako se sve dešava samo od sebe, šta onda ja radim ovdje koji klinac? Koja je moja uloga? I to je u stvari to pitanje i taj, kako da kažem, taj konflikt unutrašnji koji je mene odvajao od te oslobođenosti, od te slobode prave. Da u stvari, pa čekaj, ako se sve dešava samo od sebe, šta onda ja tražim ovdje koji klinac? Razumiješ? I onda je došao odgovor u vidu iskustva. Razumeš da se Kako bi definisao odgovor? Pa, čemu onda sve ovo ako se već dešava samo od sebe? Pa o tome se radi. Odgovor, to iskustvo je odgovor je u tom iskustvu da nije u stvari to nije lako staviti u riječi. To što sam ja bio tada, što ja jesam sada, ali ja nekako nemam tu percepciju trenutno. Što sam ja bio tada, ja sam vidio da se sve to dešava u meni. I ovo telo je u stvari nekako, na neki neverovatan čaroban način se u meni nalazi. Cijela ova prostorija ovdje, svi ljudi, ekipe, znači svet, univerzum, sve misli, osjećaje, to se nekako, nekim čudom se sve to u meni nalazi. Opet kažem, ovo je samo, moram da se ogradim moje iskustvo, da ne kažem za nekog drugog. Znači, i da sve to što se dešava, bez obzira šta god da je u pitanju, to nije da je to moja volja ili da je to neka božanska volja, nego to se sve dešava samo od sebe i da nema neko koji je opterećen sa tim kako stvari treba da se urade i šta, nego to je bukvalno kao neka predstava sve tu, kao neka igra koja ima svoj neki tok i ona funkcioniše tako na taj način. Da, i ti možda donosiš neke odluke da radiš nešto ali i ne moraš. Ali na čemu se radi? Fora je u tome kad si u toj percepciji, ti vidiš da ti nikakve odluke ni ne donosiš. Ti samo misliš da ti donosiš odluke. Upravo to. To je ta fora. Jer mi dok razmišljamo o tome, mi možemo da donesemo neke odluke. Ali kad čovjek ne razmišlja, kad prepusti da se stvari dešavaju same od sebe, sve se dešava bez obzira na tvoje odluke. Ti možeš da odlučuješ ili da ne odlučuješ šta god hoćeš. Nešto će se desiti. To je sve sastavni deo toga. Tako je. To je sve, i odluka i neodluka. Tako je, znači bukvalno nema nikakve odvojenosti u tome, sve je homogeno, funkcioniše jedno sa drugim savršeno, ali iz perspektive individue postoje greške, problemi i tako dalje. Odluke na kraju krajeva. Ali ta percepcija, znači ja ne kažem da je to neka sad božanska percepcija, ali šta ima iznad višeg astrala ili šta ima iznad raja, znači je bukvalno ta jednost. Da ne ono da sam ja deo svega, nego sve se to nalazi u onome što ja kažem da sam ja.
Znači i ja se nalazim u sebi i ceo svijet, znači to se sve nalazi u tome. I kad se to iskusi, kad ne mogu da kažem čak ni da iskustvo, ali kad se čovjek nekako osvesti to, sam taj, bilo kakva pitanja su poništene jer ti imaš potpunu jasnoću, ti si nekako u spokoju sa svim, sam sa sobom, u stvari sa svim što postoji. A šta bi bio odgovor na to pitanje? Ja mislim da nema pravog odgovora. Jednostavno odgovor je iskustvo. To je odgovor. Da, a to iskustvo mogu da kažem da sam ja, recimo, da. Malo arogantno zvuči, ali iz moje percepcije to je tako, da. A. Pa upravo to kao, to niti je arogantno, niti nije arogantno. U suštini to. Yes. Kao tako je. Podelio bih samo ukratko tu i svoje iskustvo koje je na neki način usko vezano s ovim tvojim. Jednom prilikom sam sedeo bio u meditaciji, praktikovao sam meditaciju prepoznavanja svesnosti. Mm-hmm. Šta ta meditacija podrazumeva? Pa podrazumeva da kad sednemo u meditaciju možemo da posmatramo spoljašnje objekte koje kupimo kroz naša čula kao objekte koji služe kao oslonac da mi prepoznamo svesnost. Aha. Jedan od tih objekata je, na primjer, zvuk. I sad ja kad sedim u meditaciji ja mogu da slušam zvuk, ali poenta je da se ne fokusiram previše na zvuk, već da zvuk koristim kao oslonac da postanem svestan onog ko opaža zvuk. Mm-hmm. Ako recimo ostim neki miris, opet nisam previše fokusiran na miris, već samo na onog ko opaža miris. Ako sedim, nisam fokusiran na čulo dodira, već na onog ko ima čulo dodira, u smislu i ko osjeća prosto da dodiruje. Ili, na primjer, posmatram svoj dah i samo u jednom trenutku shvatam da nije bitan dah, ja ga samo koristim kao oslonac da shvatim da se dešava nešto što je dah i da nešto primećuje dah. Vidiš ti to. I sad jako je zanimljiva šta se desi kao u jednom trenutku. Dok sam sedeo, kako sam koristio različite objekte, u jednom trenutku ti shvataš da sve manje i manje objekti postaju bitni, a sve više boraviš u onome ko opaža bilo kakve objekte. Onda krenu unutrašnji objekti, misli, emocije, pa onda taj primećuje misli, taj primećuje emocije, to nešto. Mm-hmm. I u jednom trenutku to što je bilo lokalizovano na moje telo, to je sad teško opisati. Odjedanput ja nisam moje telo, već ja polako svesnost kreće da se širi van mog tela i nekako sad sam ja deo sobe u kom se moje telo nalazi zajedno s ovim klavirom. I kao malo dalje je, zato me sad to podstilo na tu tvoju priču odaljavanja, malo dalje je, čekaj, pa ovo što sad sedi u sobi je deo sveta u kom se nalaze sve ostale stvari i to je sve taj tok fizičke stvarnosti i sad samo to odjedanput ta svest hvata sve to. Da. I postaje nelokalizovana na moje telo. Da, nije centar tela. I sad kao, i u jednom trenutku, sad to stanje je trajalo jako kratko, ali budem kao, i onda se vrati opet na lokalizaciju tela, pa se opet širi van tela, pa se vrati na telo, pa se širi van tela. I zanimljivo je što u tom iskustvu, kada sam završio s tom meditacijom, ostalo je bilo jedno pitanje. Šta znači za naš ego ako bismo stvarno boravili u tom nelokalizovanom stanju svesti? To je jako dobro pitanje. Pa si odgovorio na to? Sad kada mislim da sad kroz tvoj odgovor na ovo pitanje, ja ne znam da li tu postoji odgovor. Interesantna je stvar da možeš da daš više odgovora koji su kontradiktorni i da budu svi tačni. Znači, neverovatna stvar, zato što kad se doživi tako nešto, tvoja jednostavno percepcija ispravnog i ono što je istina je toliko proširena da možemo da kažemo da doživljavajući tako neko iskustvo koje ne mogu da kažem sad da je nešto ultra specijalno, to je bukvalno samo priroda stvarnosti naše sopstvene, nije supernaturalno. Da, nego je vrlo naturalno. Tako je, vrlo je prirodno, da, tako je. Da. Doživljavajući tako nešto, možemo da kažemo da ego u suštini uopšte ni ne postoji, da je to jedna samo ideja koju mi imamo o sebi šta smo mi i kad te nema ideje onda nema ni ega, a možemo također da kažemo da to uopšte ni ne utiče na ego. On ako postoji, on će svakako funkcionisati onako kako on funkcioniše. Uopšte pa čekaj, nema problema. Nikakav problem ne postoji sa egom, neka njega. Jel ti postojiš? Postojiš, znači ja ne moram tebe da dokazujem, ne moram. Ti radi, druže, šta god ti hoćeš. Ja nemam nikakav problem ni sa egom ovde ako postoji, ni sa egom ovde ako postoji, možda postoji koliko god hoće. Znači, kakav je moj problem sa tim? Znači, ako je sve u harmoniji,
Šta je ego u disharmoniji? I on je deo toga, ako postoji. A sad, ako je njemu bitno da on dokaže da postoji, pa neka dokaže. Evo ti dokaži. Znači, to je ta fora. Uopšte se više, kako da kažem, znači i da postoji i da ne postoji. I da je on u harmoniji ili nije u harmoniji sa životom. Šta to nas boli dupe? Šta to nas briga? Znači, radi on šta god on hoće. Ako postoji. To je to. Znači, znaš, ništa ne utiče na nas. Da, i na kraju krajeva iz tog stanja svesti, to je Buda rekao, bio sjajno. To sam se toliko smejao kad je rekao, kada je otišao dovoljno daleko i kada je spoznao određene stvari, kada se vratio, kad je rekao svojim učenicima, pošto su svi naravno tražili za odgovorem na ta ultimativna pitanja. Da. I on je rekao, ljudi, ne da ne postoji odgovor, ne postoji ni pitanje. Da, pitanje samo. Da, to je vrhunski majstorčina, majko. On se ne bavi ni odgovorima uopšte. Čak i pitanje, kao i kroz prozor, doviđenje, to je to. Jer to je to. Jeste, savršeno. Pa, po meni, ja sam siguran u to, znači, što se tiče pitanja vezano za bilo koju vrstu duhovnosti. Znači, meni nekako, ja ovo sve smatram normalnim životom. A kad neko kaže duhovnost, deluje mi da kao da stavlja neku super nalepnicu na život, kao sad živimo u duhovnosti ili nešto. Mislim, to je najnormalnije postojanje, ništa drugo. Vezano za pitanje. Znači, bilo koje pitanje koje muči čovjeka, nešto što ga muči, jedini način kako će da razreši on to će sam morati da uništi to pitanje. Znači, na primjer, pitanje svrhe života. Što uopšte ja postojim, na primjer? Koja je svrha ovog mog života ovdje? Pojedinačno, pojedinca. I sad, kakav god odgovor čovjek da da, nema veze kakav god odgovor da da. Znači, to pitanje je velika zamka koju čovjek odgovorom upada u nju. Znači, to je kao kad bi ja sam postavio zamku nekog i pitao ga, šta je svrha tvog života? I on kaže ovo, op, on ga uhvati. A ne, ovo je op, on ga opet uhvati. Znači, fora je u tome da samo pitanje po sebi je nebitno. Zašto? Zato što ako moj život ima poentu, znači ja živim zbog nečega tamo, onda je koja je onda bitnost mog života? Pa ja ga živim valjda zato što mi se živi ono. Razumiješ? Znači, što mora život? To bi značilo da život postoji zarad nečeg drugog, a ne zarad sebe samoga. Znači, to je toliko nekako jednostavno da je prosto smiješno verovati u bilo šta drugo, mislim, makar za mene. Kaže, svrha mog života je da odgajim moju decu. Ili svrha mog života je da, ne znam da budem prvi u tenisu. Da, što bi ti definisao to? Ali pazi, interesantna stvar, a recimo zamisli čovjek ne može da ima decu. Ili ne može bude prvi u tenisu. I šta onda nije ispunio svrhu svog života i njegov život je propast. Mislim, prosto neverovatno. Znači da čovjek hoće sam sebi da zacrta nešto što, mislim, da superimpozuje, da stavi nešto preko nalepnice preko sebe, nije ovo što jeste, nego sad je to nešto drugo. Mislim, čovjek bude šta god hoće, čoveče. Ako uživa u životu, nek živi kako god smatra da treba, kako misli da je najbolje i kako osjeća da je najbolje, to bi bilo najbolje. A to koja je svrha njegovog života, to nek se bave filozofi sa tim. Nema potrebe on da se bavi s tim. Tako da, eto. Brate moj, hvala ti za još jedno divno kosmičko putovanje. Da. Znaš šta, to sam već jednom podelio s tobom bio uživo. Uvek imam utisak da kad se nas dvojica sastanemo i kad s tobom razgovaram, uvek mi ispuni taj osjećaj da je sve u redu i da će sve biti u redu, ultimativno. Joj, drago mi je. Šta bi rekao nekome ko nas trenutno prati, a možda ne osjeća da će tako biti? Da će biti sve u redu? Da će tako biti. To je dobro pitanje. Pa pazi, evo ti momče ili devojče koji gledaš ovo, ako neko osjeća da odnosno želi da bude sve u redu, ali misli da neće biti, valjalo bi da pogleda da li je sad sve u redu. Znači, ovog momenta dok gleda ovo, ako neko gleda ovo i kako neko gleda ovo, nek sad vidi da li je sad sve u redu. Znači, baš sad. Ako je sad sve u redu, onda je to dobar početak. Znači, ja smatram da je to dovoljno. Da čovjek svaki put sebe zapita ne da li će biti u redu, nego sad u redu. Znači, počnite od onog što stvarno postoji. Znači, od onog što je jedino stvarno. Da li je sad sve u redu? Evo, ja kad pogledam za mene,
A sad je sve i više nego što je u redu. Odlično je, sad je sve savršeno kako treba da bude. Da. A za sutron što kažu, polako vidjet ćemo. Vidjet ćemo. Ako umu treba nešto da žvaće, recite mu vidjet ćemo. No. Tako da eto. Hvala ti, brate moj. Ništa. Ništa, hvala tebi, čoveče Boži. Hvala svima vama koji ste ostali sa nama do kraja ove epizode. Kao što već rekao, podelit ćemo i našu prethodnu epizodu gde smo se malo detaljnije bavili astralnom projekcijom i vantelesnim iskustvima u opisu ispod ovog videa. Također podelit ćemo i Božidarovu stranicu Kosmički čovek, gde on redovno objavljuje videe na sve ove slične teme o kojima smo danas pričali, tako da definitivno čekirajte taj kanal. Nadam se da ste živjeli u ovoj razmeni kao i što sam ja definitivno dok sam je kreirao s tobom, brate moj. Hvala, čovječe. Uživajte i vidimo se uskoro od nekoj novih kosmičkih avantura. Ćao!